Ja sutra takođe. Dobro veče. Dobro veče, ovde Biljana iz Švajcarske. Ja, koliko sam čula, evo sad sam došla sa posla, pa to je glavni urednik geopolitike, je li tako? Tako je, Slobodan Erić, glavni urednik geopolitike. Divno, znate šta, ja, geopolitika je moj omiljeni časopis, ali mene interesuje jedna stvar, ja čak imam ovde i neke geopolitike kod mene u Švajcarskoj, ja to nosim sa sobom, smatram da je stvarno, oni daju informacije, da ono sve što mi je nejasno, ja pronađem kod njih, znate. Ali mene interesuje jedna stvar, recimo ja imam jedan broj iz 2002. godine, broj 7, to je na početku, gde piše na naslovnoj strani pozovi MMF radi samoubistva. Tako je, onda recimo 20. decembra 2006. goodbye MMF. Znači tu geopolitika daje neke smernice, daje neka objašnjenja, objašnjava šta se dešava, međutim mi vidimo da naši političari rade nešto sasvim drugo. Da li je uopšte postojala ili da li postoji, znači, veza između tog nekog političkog vrha koji odlučuje i tih pametnih ljudi koji mogu da savjetuju, koji mogu da daju, savete šta i kako da se radi. Pa evo ovako, da prvo hvala što ste javili i hvala novim lepim rečima i što nas čitate u Švajcarskoj. Upravo geopolitika je to, možda podsjetimo, izašla, prvi broj izašao 20. decembra 2000. godine. Ja sam zajedno sa određenom grupom kolega i tako dalje, mi smo imali neke informacije kako će to da izgleda. Jedan deo tad javnosti je bio, kako da kažem, veoma okrenut ka Evropskoj uniji, i onda su oni nama rekli, kad se pojavili prvi brojevi, pa to su teorije zavere. Ja sam rekao, nisu to teorije zavere, to su teorije namere. I hoću da kažem, u početku ti prvi brojevi su bili možda malo i neshvaćeni u jednom delu naše javnosti, ali moram da kažem da jedan deo političara i poslanika u Skupštini počeo to da čita i, kako bih rekao, jedan deo ljudi je o tome javno i govorio. Geopolitika je zamišljena ne samo da bude kao informativni list, nego da bude u službi naroda, to jest da pomogne našoj državnoj i političkoj eliti, jer da bi jedna država i narod danas opstao, nije dovoljno samo da imate dobru volju, mora da imate pravovremene i prave informacije, jer bez pravih informacija ne mogu se donositi ispravne političke odluke. I u tom nekom smislu mi smo zaista okupili, kako da kažem, ne samo za ovih 14 godina, ušli smo u 14. godinu, okupili ne samo najznačajnije srpske intelektualce, nego u jednom trenutku zaista mogu da kažem onako i svetsku elitu, za nas su zaista govorili najumni ljudi na svetu i tako dalje. To ima efekta, kako bih rekao, određenog, ograničenog i tako dalje, ali problem je u tome što je najveći deo političke elite, ono što je Marko rekao na početku, potkupljen, i on ne sprovodi srpski program, nego sprovodi program spoljnog faktora. To je meni jasno, ali znate šta mene interesuje, zar vi stvarno nemate, evo sad ja sam presrećna što ste na nekim medijima, ali zar vi nemate prostora uopšte na nekim medijima da vi malo objasnite ljudima, jer da vam kažem, vaši članci su dosta stručni, oni su dosta dugi, tako da tu treba imati i vremena i nekog predznanja i sve. Međutim, kad bi mogli na neki jednostavan način, na nekim medijima, da vi objašnjavate ljudima šta se dešava, recimo bilo je ona knjiga i kako sam postao ekonomski ubica i sve te neke stvari koje su se nama dešavale, koje mi uopšte ne znamo da nam se dešavaju i da su nam se dešavale, koje ljudi ne razumeju, niti su bilo gde informisani u tom nekom smislu šta nam se u stvari dešava, znate, i kako bi to moglo da bude drugačije. Da li vi imate prostora na bilo kojim medijima osim evo to sad što se tu pa nači? evo kod Marka sam bio, sam gost na televiziji Kikinda i tako naravno vi razumete da je košava živa još. Da. Ali jednostavno ne samo mene, nego sve ljude koji imaju ovu vrstu, kako da kažem, uverenja, jednostavno ne zovu na ove velike medije. Ja zaista verujem da postoji ta jedna lista o kojoj se govori. Black list. Da. Black kao, da. Ali šta da radimo? To nam je naša muka. Vidite, zar ste vi zaista bili, oprostite, optimistkinja kad ste mislili da će neko da pusti geopolitiku da gostuje, na primjer, na RTS-u?
A znate šta, ja sam optimista više za budućnost, znate. A budućnost je naša. U stvari ja iskreno da vam kažem kako sam čula da ste pozvali geopolitiku, ja sam juče pomisla ovo je svetlo u tunelu. Mislim, ja smatram da smo mi u tunelu još od cara Lazara, a evo sad vidim neko svetlo i evo imam i za vas jedno pitanje, ja bi, mislim, jako volela ako bi moglo, znači jedno sedmično da bude neki geopolitičar, ali da pričamo, znači, o onim stvarima koje se nama dešavaju u državi, o onome što je, da razjasni ljudima na neki jednostavan način i da nas eto dovedete do tog nekog svetla, kako da vam kažem. Naravno. Do nekog izlaza iz tunela. Pazite, mi sarađujemo sa geopolitikom u pravom smislu te reči i ovaj, želimo da koristimo njihove vrlo značajne resurse i potencijale, odnosno njihovo znanje pisanije, da bismo se izborili za to bolje sutra, za normalne dane. Tako da ćemo u svakom slučaju uzajamno se pomagati i boriti da od nas postanu ljudi jednog dana, jer ovo kako sad stoje stvari i kako nas zaustavljaju svemu i sprečavaju, mislim da ne može večno da traje. Završit će se i ta tužna odiseja koja nam ne da da kažemo ništa nigde, tako da ne brinete. Mislim, borit ćemo se svakako do kraja. Moja deviza je dolar, ali i, ne, to sam lupio. Moja deviza, moram da se našalim malo, moja deviza je naravno da Abu Dhabi treba da pripada Arapima, a Beograd da pripada Srbima. Samo da, gospođi, pošto ja potpuno razumem da jedan deo našeg naroda je iscrpljen i prosto nije lako živjeti u jednom takvom odnosu snaga i okruženju, kada mi, kako bi kažem, ipak trpimo jednu vrstu kontinuiranih poraza, ali mi se otprilike nalazimo u odnosu na prvi svjetski rat, pošto sad obeležavamo, znači, 100. godišnjicu, otprilike to 16. 17. kad se otprilike povlačimo preko Albanije i to je jedan vrlo težak period, ali gospođo, doći će ponovo 18. naša, samo što tad nećemo da nećemo praviti tad nikakvu Jugoslaviju, ni ćemo bilo kome više poklanjati nacije i teritorije. Tak. Što je jedini način da Srbija opstane, jer evo i Dveri se bore za život Srbije. Ja sam presrećna što postojite, presrećna sam što su geopolitičari došli u emisiju i da ih čujemo, ali kažem, više bih voljela da, znači, analiziramo tu neke naše domaće stvari. Naravno. Znači, kao, znate šta se dešavalo i to, jer te, mislim, ja sam zato, naravno, da znamo i šta se dešava u Rusiji, u Nemačkoj, ali ipak toliko je nerazjašnjeno toga kod nas šta se trenutno dešava i toliko smo neobavešteni i živimo u mraku da stvarno bi bilo odlično da imamo češće te geopolitičare i te ljude koji sarađuju sa njima i objašnjenja naše situacije. Pa evo, Slobodan je obećao da ćemo imati od njega uvek sve što budemo zatražili i zamolili. Divno. To su isto tako divni ljudi u geopolitici koji se nikad nikome ne nude, ali kad ih neko pozove i zamoli da kažu, uvek su spremni da se odazovu i da kažu nešto lepo. To su pravi ljudi, znate, koji čekaju da ih pozovete. Ako ih se ne setite, nije to njihova greška, nego vaša. Znači, izvinite. Pa znači šta, ja, eto, glasaću za vas da budete gradonačelnik. Da li vi mislite da li vi mislite da će onda moći na RTS-u da se čuje geopolitika? Ja mogu da vam kažem, ako budem gradonačelnik, a mislim, nema sumnje, nema potrebe da sumnjate u to, zato što ja nemam dostojne protivnike. Da imam nekog dostojnog protivnika ili nekog drugog protiv kandidata, ja bih odustao već sad sam. Pošto vidim da to niko ne može drugi da postane, ja ću morati, nažalost, da to izdržim. Ali vam obećavam. Hvala Bogu. Ali vam obećavam da ćemo onda odmah otvoriti Studio B potpuno, jer tamo ima mnogo divnih ljudi koji rade, moji kolega koji su pošteni, dobri, a koji su naravno sputani, kao i u svim drugim medijima. O RTS-u da ne govorim, RTS je sam po sebi, verujte,
sem ovi novi Tijanićevi kadrovi koji su nešto izvrljali tu, mnogi od njih, ali to je jedna vrlo lepa kuća u kojoj sam ja radio dok je pripadao IRT, Jugoslovenskoj radioteleviziji. Tu su divni profesionalci, fenomenalni ljudi, urednici raznih programa, tehničari, ma jedna sjajna ekipa kojoj samo treba vojstvo da bude slobodno, da se kaže nema sputavanja više ljudi, izađite i radite. Lako je otvoriti medije, verujte, samo treba skloniti čelne ljude u tim medijima koji su se prodali nekim takozvanim institucijama sistema, odnosno politikantima koji se predstavljaju kao institucije sistema. Njih ako uklonimo sve, ja obećavam to, zato što sam ja toliko puta bio proganjan da mi je muka kad vidim da neko proganja novinare. Žao mi je te dece i tih ljudi koji su divni i pametni i koji bi mogli, mnogi od njih za koje ne znate nemaju posla baš zato što su sposobni. Marko, je paradigma stradanja. Tako da. Ja samo još jedno kratko pitanje, da li to sprečavanje, znači informacija, da li to vrši neko unutar zemlje ili je to neko s polja, ili je to neko unutar koji je povezan sa nekim s polja? Mislim, otprilike po vašoj. Znate šta, kad ste govorili to, svjetska politika unutrašnja, stvari su uvijek povezane, stvari su uzročno-posljedične. Snaga, kako bih rekao, znate kako zapad nastupa polako, oni mora se pravi jedna posebna metodologija osvajanja i preuzimanja određene države. To se radi u etapama, na primjer recimo odvoje Crnu Goru i onda oni čekaju, Srbi se nerviraju, ljute, protestuju, onda oni sad čekaju da prođe neko vreme, pošto smo mi kratke pameti, onda se otvara naredno pitanje i tako što se pustaju međusobno protivrečne informacije, tako da se javnost polako navikava. Spinuje na neki način, jeste, to je ta, jeste, da. Ja bih tu dopunio slobu samo u ovom segmentu domaće, ove što vi govorite oko domaćih stvari, rekao sam to na početku emisije, da su naši potkupljivi novinari, nažalost, partijski aparatčici koji su uglavnom školovani u kumrovačkim školama i školovani dobro, da sad su već postali ono navikli na pare, te pare soroševske sa zapada i tako dalje. Pa paradigma, recimo sinonim toga je Veran Matić, koji je bio moj đak u studiju B. Ja sam ga nažalost pokušao obučavati novinarstvom za flašu piva, moram tako da kažem, to mi je bio honorar. On je bio u Ritmu srca, evo šta ispada od njega, on je rasadnik antisrpski kadrova po Srbiji u svim medijima i odatle strogo kontrolisani. Sledeći je bio pokojni Tijanić, a on je liferovao Pinku i ovoj prvoj Turskoj i tako dalje. To su kadrovi koji su išli. Ako još nešto mogu da kažem ovo što ilustruje stanje u medijima u Srbiji, upravo se priprema novi zakon o medijima i po tom novom zakonu država ne može da bude vlasnik više nijednog medija. Iako je geopolitika privatni mediji, a za mene je nedopustivo da država nema pravo da ima svoj medij. Jer, pošto sad država, i također moram isto ovo da primetim, sad se vodi jedna kampanja protiv državnih institucija, državnih agencija i tako dalje. Otprilike, tamo puno ljudi radi, ne treba da rade, pa čekajte, ako čovjeku ne može da radi u fabrikama, ako ne može da radi pa gdje će da radi? I tako dalje. Jer ljudi ne razumeju, kad se ukidaju određene državne institucije, ukida se i država. To je cilj zapada, da se država ukine, da se ona pretvori jednu malu organizaciju, nemanjino i tako dalje, koja nema efektivnu moć. Ako država nema, kako ne može da interveniše na planu infrastrukture, ne može da vodi ekonomsku politiku, ako nema svoj medij gdje može da obrazloži svoju politiku, ona više nema instrumenata da vlada. I to je po meni nedopustivo, da niko od ovih novinara nije na to reagovao. Bila je neka javna rasprava gdje je govorio britanski ambasador francuski i svi su oni podržali taj zakon da država nema pravo da bude vlasnik. I onda su mi u geopolitici problem tekst i pitali, pa dobro, zašto je BBC državni onda? Čekaj, zašto u Francuskoj postoji državni radio? Zašto je RAI državni? Yes. I u Francuskoj, što kažeš, svi ovi TF-ovi, francuske sve televizije su državni. Da, ali ta vrsta konformizma koja postoji među tim našim novinarima, to je za mene nepojmljivo. Ali vidite, gospođo, šta da vam kažem, mislim, vidite i sami da je naš narod postao inertan i da je navikao na to. Prosto, znate, nekog otupite, ta moć navike, pa ne možemo mi ništa, pa šta mi tu možemo, vidite, oni nas kinjemu, pa možeš, ustani, udri ga, bori se,
Udari ga i otmi mu to, to je tvoje, nije to njegovo. Isto dopunim, mi smo radili te intervju sa čuvenom Naomi Klein, kanadskom istraživačem i spisateljicom, novinarkom, koja je uradila tu isto vrlo važnu knjigu Doktrina šoka. I ona je utvrdila u toj knjizi da kod nas je postalo mišljenje da kad čoveka više pritiska sve ekonomsko-socijalno, da će onda se pobuni. Upravo je suprotno, što god je čovek u težoj materijalnoj, ekonomskoj i socijalnoj situaciji, on je sve bespomoćniji i zbog toga i ovi konačno ide da Srbi nigde ne rade. Gospođo, nama je zabranjeno, nije donet nikakav zakon, ali Srbima je zabranjeno da imaju proizvodnju. Pošto ništa ne proizvodimo, više trošimo nego što proizvodimo, to se nadomeštava uzimanjem kredita i u jednom trenutku nećete više moći uzimati kredite, onda će prodali ste fabrike, posle će brate vodu, zemlju i u jednom trenutku vi ćete biti gosti na svojoj teritoriji. Eto, hvala vam ako ste zadovoljni ovim odgovorima. Hvala i vama. Lepo je što ste poneli geopolitiku. Držite se pozitivnih i dobrih stvari i budite optimistkinja, jer nemamo to drugo. Sam uvek. To nam je nego što. Sve najbolje. Srećno. I vama. Puno hvala. Paris, c'est fini. Bonsoir, monsieur Boban. Bienvenue. Bonsoir, monsieur Marco. Comment allez-vous? Ça va. Moja osi. Izvinite, gospodine gradonačelniče, pošto živimo u demokratskoj zemlji, ja bih geopolitiku sam kupio jutros, ali gde mogu da kupim tabu? Tabu možeš da kupiš tamo gde su ga i odneli, verovatno, negde su ga na gomilu stavili, ne bih mogao da ti kažem. Čuo sam samo priče da su jadne žene morale da vraćaju te brojeve nekojim, samo ih pozove telefonom i one muče, jedan je došao moj prijatelj da kupi tabu, a prijatelj je te prodavačice izuzetno dobar i ona je rekla da mora da skloni sve brojeve da vrati, a on je zamolio pa daj nam jedan, samo ovaj da izvučem, ovaj jedan nema veze, ti si moja druga, neću ja da te cinkari, ne kaže, ja ne smijem, izgubit ću posao. Jadni ljudi, ali to je istina. Demokratija na delu, jeste. Upravo ništa, želim samo da pozdravim gosta u emisiji, da donačim takođe i hvaljujem, blagodarim. Jedan dobar rock and roll. Nego šta, bit će. Poštovanje. Hvala puno, Bobane, sve hvala najbolje. Prijatno, Orbar, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Tvoj Peter sa Voždovca. O, Pitere, nema te godinama, deceni. Pa ima me, ali ne možeš se dobiješ. Jer može prvo jedan demanti, juče je bila opasna situacija. Ajde. Baš sam se razočarao. Ajde. Moj Bane i tvoj drugar je opasno napadnut juče. Dobro. A on na bezobrazan način. Dobro. Znači, evo ti, da ti citiram. Kristijan iz Novog Sada je rekao za Banete naplaćivo je oledio ljude davanje pravnih saveta. To je laž. Znači, da budem kulturan, to je totalna neistina. Dobro. Čovjek je neupućen. A ti si rekao da veruješ Kristijanu da je on super. Evo ja kažem da je Kristijane, možemo se nađemo, suočimo se. To je apsolutna laž. Dobro. Inicijativa za Fokus radija. A evo sad prvi put i otkrivam, ja sam bio u toj inicijativi. Ja sam bio sa Banetom, Bane je pisao čitav tekst kao pravnik. I nikakve pare nije uzeo. I to nije tačno. Eto. Je li da nisi počeo da radiš na Fokus? Ne, Bože, sačuvaj, nego ja sam Banetov i tvoj drug. Znam, okej, ja se... Ali nemoj, molim te, Bane se naljutio i... Pa na mene ne meni... može da se ljuti niko, ja sam ovde samo... Pa ljutio se što si ti pustio da tako raspričaš. A ne mogu ja da zabranim nikom. Pa znam, a onda je krenuo rade iz Batočine, potvrđuje to. Šta i onda ja da radim? I onda je eskaliralo naše. A šta se je dogodilo? Pa ne treba ljudi da budu sujetni. Znaš šta su sve o meni priča? Znam. Pa baš me briga. Znaš šta se ja razbolek se po trešnjama, šta mi komis? Jest. Ajmo sad za ovu geopolitiku. Ajde, molim te. Ti pozdravljam gosta. Mm-hmm. Drago mi što je došao i pratim koliko mogu preko interneta. Mm-hmm. Ja sam bio u tim sferama kad je obaran Milošević, ne znam se sećate, ja sam došao do dokumenta CINOG koji je posle sam prosledio svojim nadređenima tadašnjoj vladi Savezne Republike Jugoslavije, znači do 2000. Mm-hmm. Piše We make Milošević a night košmar, znači nightmare, the worst nightmare. Znači, došao sam do tog dokumenta preko anti-NATO.ru, bio je čuveni sajt protiv NATO-a i štampao i predao. Pisao je da će da sve ovo što su sad uradili, znači da će da sve radio Slobodnu Evropu puste preko jakih predajnika sa Sljemena, a okrenute su predajne antene, znači zračenje da najjače bude prema nama,
onda su iz Tuzle emitovali, znate, to se B92 je to nastavio. To su i uradili, ne samo B92. Ne, to je dokument bio čist. I Studio B je to preuzeo. Jeste, sad Studio B prenosi jednu stanicu koju znaš ko je. Odvratno, da. Jeste, ali čekaj, i mi smo krivi, mi smo se uhvatili. I to nije Studio B, Studio B ima neke fine ljude tamo, nego ova... Ne, ali narod se... Pa tu je Veranov čovjek... Pa čekaj Marko, i ti si se prihvatio i tebi je sloboda, ali postoji svi i onda je, svi se... Čega sam se ja prihvatio? Pa ne, bit će bolje pod ovima, evo dobili smo šta smo dobili. Europa, nemoj i mene, nemoj Srećo, nemoj danas. Pa svi su, svi. Nemoj sad i mene, pa mene predavno. Pa čekaj, ti si oslobodio Studio B pa ste ne jurili. Nisam ga ja oslobodio, ja sam samo ušao u svoj Studio B. Pa ušao si, ja rekao, ovo je nenarodni režim, ne, sad se je slobodno gledam. I došli su odmah, došao je odmah onaj Latinke Perović, Zoran Ostojić. Pa nisu me najurili. Pa ti si faktički onda postao trojanski konj. Ja sam, dobro, nećemo. Ne, ja sam postao samo konj. Pa ne, ali, ali oni su iskoristili. Ne onda, trojanski, ja sam beogradski konj. I onda je došlo, što je dokazano, Đinđić, evo zna on, gospodin Đinđić je jezuitski đak, školovali su ga jezuiti, pisao knjige za njih. Pa ja ne znam, ja sam zaista moram... Jesi, sećate, evo vam knjiga, znači... Ne, ja sam prošlo predgovor, ako mislite na predgovor Ignacije Loyoli. Ste videli kad je napisan predgovor? Da, pa ja sam tu knjigu čitao. Jesi, sećate univerzitetu u Nemačkoj da je doktorirao Đinđić, da je vlasnik Vatikan, odnosno jezuiti, je tako? Pa dobro, jezuiti imaju veliki broj fakulteta, ne samo u Nemačkoj. Naravno, ali hoću da kažem, u potvrdu vaših teza, da je apsolutno što su se ljudi smejali da su teorije zavere, to je vrlo ozbiljna i studiozna kako kažem, studiozan eksperiment jedan da mi budemo uništeni. Ja sam Ignacija Loyolu pročitao veoma ozbiljno i pročitao sam predgovor na čele jezuita koji je napisao. Tako je, bravo, Rađeđe. Imate knjigu, ono savršeno, onu knjigu gde opisuje sve. Ne, naslov predgovora je Duhovni vitez borbene crkve. Naslov Đinđićevog predgovora, da? Jeste, tako ima čak i naslov knjige kako izgleda, čak je bila i na Đinđićevom sajtu ta knjiga, ali se volšebno sklonili kao da se ne sakrije, ali džaba ostali su tragovi, što se kaže. Pa evo, pogledajte vi, bar pratite u geopolitici šta se s nama sa Srbijom radi. Prvo su nas uništili, što se kaže, ekonomski, nama ne treba, znači uništili su me SDK, znači da pratimo tokove novca. Ali mogu nešto da vam kažem u vezi jezuita? Oni su jednu pozitivnu ulogu u Rusiji. Ne znam da li to znate. Ne znam, ja generalno gledam njih kao vrlo negativnu Dobro, ali sad da mi ispričam, evo možda gledalcima, slušalcima, zanimljivo možda Marko malo jedan. Naravno, kako ne. Ja kad sam studirao političke nauke i sjećam se na predmetu istorije diplomatije bio jedan tekst Friedricha Engelsa o ruskoj diplomatiji. I ja taj tek tad nisam razumeo, svaka druga reč je bio ta banda jezuita, tek se naravno pun mržnje prema Slovenima, inače Engels je mrzeo Slovene, pa i Marks nije ništa tu bio bolji i tako dalje. I nisam razumeo zašto je on govorio ta banda jezuita, tako imenu rusku diplomatiju. I onda sam posle, kad sam malo to proučavao, video, u jednom trenutku je jezuitski, sam Vatikan je zabranio jezuitski red, 10 godina ili 30 godina je bio red zabranjen, a ruska carica Katarina je zabranila da se ta papska bula pročita na teritoriju Ruske caravine i onda su svi jezuiti došli u Rusiju i onda je ona njih zaposlila u rusku diplomatiju, pošto su oni, kako da kažem, veoma sposobni bili i obrazovani, oni su u jednom periodu pomogli Rusiji da ta njena teritorijalno osvajanje na neki način na tim međunarodnim konferencijama bude oplođen. Da, bude oplođen i zaista jezuiti pominju rusku caricu Katarinu koja je praktično spasla red u jednom trenutku i tako dalje. Eto, to je prosto jedna ovako zanimljivost kad izgovorimo jezuitima. Da, slušam vas pažljivo. Jeste u pravu, ali onda su sada nastavili, što se kaže, svoj pritajeni rad. Nemam ja nikakvih iluzija po tom pitanju. I vi znate, vi znate da je do 2000. postojao specijalno odeljenje da prati Vatikan. Znači, do pada Miloševićevog, neću kažem režima, to je ružno, nego vlasti, zato što je to puč čist bio 5. oktobar, postojalo što se pratio se Vatikan na kraju kraja. Mi nismo imali ni diplomatske odnose u posljednje vreme sad pred puč 5. oktobra, jer znali smo da nam je to najveći neprijatelj, ako se slažete s nama. A ova sadašnja vlast je napravila da su to sada prijatelja. Ne može se od starog neprijatelja praviti novi prijatelj. Pa znate šta, ako mogu da se dopunim... Vidite i sami, ušao u crkvu sa kriptokatolicima. To znate vi, slušateljstvo treba da se objasni. To su ljudi koji su šatra, po navodnicima, pravoslavni, a u stvari zakljali su se papi.
Ali ako mene pitate, ja mislim da glavni udar koji je Srbima nanesen u poslednje 25 godina stigao je od sekularnih struktura u svetu. Od ali, Amerikanaca i jeste. Od ovih globalista. Oni također razaraju Vatikan. Tako, ali to je sad sukob ono što imate, odnosno trilateral, odnosno ako idemo na iluminate i masone. To ste vi lepo opisivali tamo u geopolitici. Ništa, hvala ti ako ste se izključili, pošto ja, da, a ovo, kažem ti, oko tih prepucavanja, ja ne bih da učestvujem u tome uopšte. Samo nemoj, molim te, da dozvoliš da napadaju jedni drugi. Pa, te molim. Mislim, ja, kao što sam ja, znam se, ja sam im rekao, jes. Prijatelj sam s tobom, tako sam prijatelj sa Banetom, yes, molim te, dobro, da dozvoliš. Dobro, sve je u redu, ja sam rekao, mislim, mene prvo ne zanimaju uopšte prepucavanja bilo čija, na ovom radiju, ali sigurno. Neću da sečem, da režem nikoga, hoću da sami ljudi dođu. Drugi da ogovaraju. Pa ne, Marko. Ali hoću da dođu sami do toga da shvate da to neće, više. Neće, ne može neko hoće, da dođe. Ovako, pa znaš, jer ako ga isečeš, onda on kaže, eto, ti nisi demokrata, ti si mi. Ali onda uvrediš ovog drugog, yes. Ko ne može da se javi, pa, ne može ti demantu. Znam, ma može, demantuju oni, svi se jave na vreme. Sve ja volim slušalce podjednako, i nemam ni prema kome nikakvu averziju, znači dragi su mi svi koji se jave, voleo bih da budu konstruktivni. Pa pozovi Baneta da ti se javi da razjasnite. Da ne napade, pa naravno, ja uvijek pozivam Baneta da mi se javi, Banet se uvijek i javi, juče se javio i razjasnio na jedan deo, posle se javio neko drugi pa rekao, ako krene da jedan drugog napadaju, ja ću da se malo isključim, da se odmorim za to vreme, jer ne bih učestvovao u tome. Hvala puno. Da. Hvala, sve najbolje. 361-5-361 kaže, vidim muslimani organizovali neke proteste za sutra, samo u Tuzli organizovalo 50.000 ljudi, da li mislite da to može da se proširi na Republiku Srpsku? Mislim, pa Tuzla, cela Tuzla, da, jednu kozu. Da. Da. Činjenica jedno da je region Tuzle, da su tamo, kako da kažem, možda naj islamisti, kako bi rekao, imali najmanje uporište. To je region koji je, kako najveće da kažem, uporište valjda su imali. Ne, nisu imali islamisti uporište u Tuzli, u Tuzli da. Oni su imali tamo u nekim drugim dijelovima u centralnoj Bosni, pre svega oko Zenice i taj deo. Ne, tamo je pobedila partija godinama socijal demokratska i čak su oni u nekoj vrsti sukoba sa centralnom vlašću i tako dalje. To je region privredni. On je bio univerzitetski centar, on je blizak Srbiji. Mislim da Srbija tu treba da vodi jednu politiku kulturne saradnje, razmene i tako dalje. Što i radi. Pa što i radi, jeste. Da. Ništa, znači ne može da se proširi na Republiku Srpsku jer nema ni smisla. Tako, neko je ne, ali niste, to što ste rekli, to nije bez osnova, pošto je plan Zapada da se sruši predsjednik Dodik. I to je sad možda da nešto kažem par rečenica o tome. I oni to rade po principu što snivaju razne nevladine organizacije, kako to već funkcioniše u drugim zemljama i tako dalje, i njihov plan je da dovedu onog Čovića koji je bio prethodni predsjednik i tako dalje. On je bio u SDS-u, činjenica da je Srpska demokratska stranka kičma, ona je stvorila Republiku Srpsku i tako dalje, ali je jedna vrsta tih političara u SDS-a posle rata je činila veliki broj ustupaka međunarodnoj zajednici i tad je izvršen najveći deo prenosa vlasti i funkcija sa Republike Srpske na organe federacije. U ovom trenutku, zašto njima, Dodik je to razumeo, i on je razumeo, je o tome nešto mogu kasnije da govorim, o toj koaliciji islamskoj i američkoj, on je vidio odakle mu najviše preti opasnost i onda je on povezao se sa Rusijom i sa Izraelom. I on je u jednu ruku dobio jednu vrstu pokroviteljstva Izraela i zato on je ovako slobodniji i može miran, da kaže za sada miran. Za sada miran, ali ne treba spavati. Ne treba spavati zato što je i pozicija Izraela sve složenija. Jasno. Dobro veče. Dobro veče, Marko Sađa. Svolite, Sađa. Oduševljena sam izborom gosta. Znaš da uvijek pohvalim svoje gosta. Lepo. Dobro večer, gospodine Eriću, mi se znamo, pretpostavljam da znate s kim razgovarate. Da, slađe, kako da ne, sa tih naših narodskih, nacionalnih manifestacija. Kupova, pa da, šta da radimo, sa tribina, iz ruskog kluba, eto, rusofili i zainteresovani ljudi, čini mi se, ono, ne smem u svoje ime, ali za vas tvrdim da ste sjajan patriota i jedan, iznad svega, bogougodan čovek najprej.
O, mnogo sam hvaljen, malo preteruje se s tim pohvalama večeras. Ne morate da se uobrazite. Da, skromnost je vrlina, ali samo do izvesne mere. Htela sam da kažem da za početak, eto, samo da ono što je dozvoljeno Jupiteru nije volu. Pa u tom smislu ono što Britanci sebi i BBC-u dozvoljavaju da ostane državni mediji, ovde pokušavaju da sve što je iole institucija srpskog naroda, naročito značajne institucije, da preuzmu paradržavni centri moći. Da, jedeni da. Na grupacije, tako izvesne je. Na pojedince koji imaju takvu moć da je zastrašujuća. Dobro, ovo što je dozvoljeno Jupiteru nije volu, je li tako? To si rekao. To sam rekao. Pa dobro, nego da odem odmah u kupus za svaki slučaj da se smestim. Kaži mi, imaš li neko pitanje? Činjenice, činjenice da mi ovde nemamo hrabrosti među novinarima, nemamo čestitog sveta, pa radi čoveče za 30-40-50 hiljada, neko nigde ne radi. Ali pomozi svom narodu, to je strašno, to je strateška uloga ovde, informacija danas u 21. veku. Da. Do čega je dovela? Posledica toga je da se proširio strašan defetizam, evo već uviđamo posledice ove 25 godina meke sile, ja ne znam koliko je meka. Slađo, ajde malo da pređemo na nešto konkretno, molite tvoj drug, zato što je frka velika. Želim da govorim o posledicama. Pa da, ali gost je ovde. Znam ja da ti umeš. Ne da govorim ja, nego da on kaže. Aj, onda neka on kaže. Dobro, hvala. Hvala, znači o posledicama primene meke sile, to su medijski... Posledice primene meke sile, defetizam najpre i ono što mi se jako dopada, što ljudi u geopolitici se ne služe za ime Boga eufemizmima. Stvari, pojmovi, pojave se zovu pravim imenom i hvala na tome. Hvala. To je otrežnjenje. Hvala i tebi, Slađo. Hvala, Slađo, da. Da, ali usput, pošto smo govorili o Britancima i uopšte o našem odnosu prema Zapadu, ja sam pristalica, ako već treba da ih oponašamo, da ih oponašamo nekim dobrim primjerima, je li tako? Treba Zapad oponašati radne etike. Dobar, tako je, da je radna etika. A dobar je u nekim stvarima, ne može se reći. A kad govorimo... Nije prema nama dobar, ali... Da, ali kad recimo, govorimo kako naš narod misli da mi budemo, pošto ljudi misli kad mi uđe u Evropsku, da ćemo biti kao Britanci, pa Britanci su, da bi to postali to što jesu, oni su ratovali na svakoj tački ovog sveta. Oni su ratovali za kaučuk, za pamuk, za naftu, za sve su oni ratovali. Kako ljudi misle da se može postati moćan bez velikog napora, bez rada i bez spremnosti da se ratuje? Da, to je strašno, naravno. Imamo još nekog, dobro večer. Halo? Da, samo ugasite stream, molim vas. Ja se izvinjam, pošto ja ne mogu istog momenta da isključim stream iz određenih razloga, lagano, ali istine radi, moram da se ja. Lagano, druže, Kristijane, naravno, pa ne, ako je neko rekao nešto, onda i ti imaš pravo da kažeš, naravno, samo izvoli. Ja sam zahvalan. Udri, šalim se. Ne, nema potrebe nikom da udaramo ja sam prvi protiv ove obstrukcije i ovome sad što... Da, to sve na radiju već je malo mučno, a? Ja nisam rekao da je Bane plaćao pravne savete, ali je punio budžet buđelar Petra Kumljenovića. I vrlo dobro znam da je mister No bio član Fokus inicijative kao peti član i isti je napustio Fokus inicijativu. A spomenuo sam krivično delo vređanje intelektualne svojine, jer dok smo mi svi lomili prste zvajući i Đukanovića i Milana, isti Bane je bio uključivan od strane Fokus radija. To si rekao i učin. Mister No može da pita to Baneta, ako mu ja trebam, ima i Borka broj moj, evo ima i Slađa moj broj, preko Slađe može da dođe do mog broja telefona, a vrlo dobro znam da je i sam Mister No napustio Fokus inicijativu kad je shvatio da se radi od prevare. Dobro,
Hvala puno, Kristijane. Toliko, hvala i hvala tebi. Da. Nemojte mi zameriti. Taman posao, nemoj ti. I da se ovo... Ja volim da se sve istera na čistinu, ali da se zaboravi ako može. Bačena je ljaga na vas, ne. Zato što ste rekli da ja govorim istinu. Naravno, znači, ne. Ale jahta jest ili koska je bačena. Neka zatraži broj telefona, mister. No, znamo ja ime, ne. Nije ni to pa sporno. Dobro, i ženu i suprugu i svaka njemu čast ovako. Nek je živ i zdrav. Svaka mu čast se napustio Fokus inicijativu tamo u Romantici gde su skupljali novac za Petra Komljenovića i Fokus. Hvala ja sam prvi bio zabranjen i Slađa je bila zabranjena. Jeste, hvala. Mnogi su bili zabranjeni. A da ne govorimo samo me sebi. A Bane je bio uključivan. Da. Neka se javi Bane i neka se zakune tu pred radijom. Ako hoće, što se mene tiče, ne mora to uopšte da radi. Hvala puno. Ovo, inače ja nisam smeo ni da uđem. Hvala vam puno, izvinjam se. Nemojte mi zameriti, molim vas. Dobro, prijatno, tamo poslom. Svako dobro, vama 6, ja sam prijatno, kopiješ. Sve najbolje, Kristijana. 3615361. Naravno da su to sve ove stvari koje su potpuno nepotrebne i ja ne bih voleo tome da... Dobro večer. Halo. Halo, dobro večer. Ja sam na vezi. Jeste, na vezi ste samo... Dragan. E, ugasite, Dragane, ugasite. Jesam, ugasio sam. Pa i ja sam. Nisam ugasio, još ovako, ali... Da, da, dobro. Dobro, izvolite. Ja hteo bi jednu malu samo opasku kad govorite o tome da naši političari pogrešno to rade i tako dalje. Ne bi se, mi smo grupacija koja se trenutno javlja, koji smo okupljeni oko Snage naroda, nije najpametnija na svetu. Oni znaju oni da pogrešno rade, to se drugačije kaže, rade po nalogu i za pare. Znači, ne rade iz neke greške svoje. Znači, pristali su da rade ono što im drugi kažu. Znači, čekaj, sad ne mogu da pohvatam više ništa. O čemu se... Ako se nešto ovde sprovodi loše, ne sprovodi se zbog neznanja. Gde, na radiju? Ne na radiju, nego u politici, u zemlji. Ako se ovde nešto sprovodi loše? U zemlji. Da, dobro. Ako sprovodi, ko sprovodi? Vlast? Ko, oni vlast, ko su... normalno. I šta? To ne sprovodi se... iz sobstvenog neznanja. Nego sprovodi zato što je plaćena da je tako sprovodi. To dobro, to je jasno. Da, to je jasno. Znači, tako bi trebalo definisati svaku rečenicu gde se kaže ovo je loše urađeno jer nisu znali. Znali su oni da je loše. Nije ova vlast neobaveštena, nego se pravi šašava. A šašava je jasno. Dobro, i sad konkretno pitanje je za gospodine iz geopolitike. Da li zna šta se dešava sa novcem? Ja danas uplatim za potrošenu električnu energiju. Kroz 4 dana leže novac na račun elektrodistribucije. Šta se dešava sa tim novcem tih 4 dana? Koliko hiljada puta obrne zemaljsku kuglu, dirigovan sa prvog sprata centralne banke gde je već mi objasni ko sedi. Dobro, ko sedi, ne znam, da li je ovo slabo pitanje za tebe uopšte? Ne, ja bojim se da ja ne mogu nije da... Nije ovo pitanje za gosta. Nije pitanje za... Gost je glavni urednik lista Geopolitika i mislim da ne ulazi baš u sve kompetencije svih poslova ovog sveta. Nije baš lako biti kompetent. Onda pozdrav veliki njemu i geopolitici. Hvala i vama, hvala što ste se javili. Da, žao što ne mogu sve da najbolje. Jeste, prijatno, dobroveče Jankoviću. Dobroveče Jankoviću. Izvolite, druže Stojane. Hvala, gospodine. Uje, veliki sam ja, gospodin. Ajde, slušamo te, kaži. Pa, htio bih da pozdravim vaše gosta i interesuje me jedno, da kažem, pitanje. Malo pre kad ste pomenuli Republiku Srpsku i Milorada Dodika. Zanima me kolike su šanse da Republika Srpska u nekom dužem periodu narednom opstane kao entitet, jer čini mi se da je uvek nekako na klackalici, da li će nestati ili neće, da li će opstati. Mislim, čini mi se da se tu i ratna opcija uvek uzima kao neka vrsta rešenja kada je Republika Srpska u pitanju. Znači, zanima me pored današnje Rusije, kolike su šanse da Republika Srpska opstane ako je napadnu Hrvati i Muslimani uz podršku Amerike? Eto, čisto onako pitanje. Pa, to bi bio zaista ovako dosta crni scenarij. U tom slučaju Republika Srpska
čini mi se, teško bi opstala, jer je, ne postoji po Dejtonskom sporazumu, to je po kasnijoj toj njegove interpretaciji, praktično Republika Srpska nema svoju vojsku. Oružje, to oružje što je ostalo, ono je neki način pod kontrolom, kako bi rekao, snaga u federaciji. Ja ne mislim da preti takav neposredan scenario, neposredno sad, ali njega nikad ne treba isključiti. Republika Srpska je, njena najveća, rekao bih, slabost je, to je, ona je ekonomski dosta krhka, ali ne samo Republika Srpska, nego čitava Bosna i Hercegovina, pošto se i tamo primenio neoliberalni model, praktično se ništa ne proizvodi, postoji taj neki energetski sektor i tako dalje i tako dalje. Ali snaga Republike Srpske je u nacionalnoj svesti naroda koji tamo živi. Ljudi koji žive u Republici Srpskoj, oni su nacionalno svesni, oni su podneli veliku žrtvu za stvaranje Republike Srpske i oni znaju zašto su dali, kako da kažem, tu žrtvu, i oni prosto ne žele toga, ne žele jednostavno da ta njihova žrtva neki način bude uzaludna i tako dalje. Moram da istaknem primer braće Petrović, koji su u jednom dobrom smislu, jedan Draško je bio direktor Telekoma, sad ću reći zašto je to bitno za Republiku Srpsku. Telekom Srbije je kupio Telekom Republike Srpske i ta cifra je... Draško Petrović, da. Ali naravno dobro je da je jedna srpska firma kupila srpsku firmu i tako Telekom Republike Srpske, ali je... Tu je i Koštunica nešto radio. Jeste, da. To je, ali osnovna je ideja bila da se pomogne Republike Srpske, jer je to... Kao uradio dobar potez, kupio Telekom Republike Srpske. A visina toga je bila možda malo veća, ali to je bio godišnji, čitav godišnji budžet Republike Srpske. Ali je bilo dobro da se to uradi, to je pozitivno. Jeste. I ne samo to, moram da istaknem još jedan primer. Ja sam išao često na Kosovu, proteklih godina nema sela gde nisam bio. Dok je bio Draško Petrović, znači direktor Telekoma, u Đakovici ste mogli, znači dole, da normalno razgovarate sa telefonima 063 064, znači celokupno Kosovo i Metohija je bilo potpuno pokriveno našim mrežama. Posle toga su Albanci krenuli da miniraju naše predajnike, da uništavaju, onda su oni krenuli u tu borbu protiv države Srbije koja je dole bila prisutna. Ja sam, sjećam se, jedan naš prijatelj koji je bio načelnik Prizrenskog okruga, a inače čitav taj okrug, on išao svaki dan na posao u Prizrenu, on je imao 20 ljudi, ja sam ga uvijek oslovljavao sa gospodine načelniče, on mi se tako bunio, rekao, pa dobro, zašto mi to dogovoriš, mi se znamo. Ja sam rekao, ne pozdravljam ja tebe, ja pozdravljam državu Srbiju kroz tu funkciju koju tu i u ovom trenutku manifestuješ i reprezentuješ. Dobro večer. Dobro večer, Duša je. Veliko poštovanje, Zvonca, Marko, vama. Također. Gostu i svim slušaocima. Ja moram reći da se prvi put javljam vama, mada 8 godina sam slušala Radio Fokus. Lepo. Moram da kažem da se izvinjavam gostu, ali ovo moram da kažem. Pošto sam ja član inicijative, istovremeno sam se borila protiv svih zabrana, bilo kakvih zabrana na radiju, ako se to ne odnosi na ono što bi zapravo stajalo kao zabrana javljanja na mediju. Istovremeno ja sam trenutno zabranjena i valjda za sva vremena na Radio Fokusu, ali nešto večeras moram da kažem. Nikada se u Romantici nisu skupljali novci za Peru Komljenovića, samo su se skupljali potpisi za inicijativu. Kasnije smo svi slušalci, uključujući i mene, dobrovoljno davali priloge za Radio Fokus, ali to nema nikakve veze sa inicijativom slušalaca za održanje Radio Fokusa. Ta inicijativa je isključivo bila upućena prema vladi da ona pomogne Radio Fokus kako je pomagala B92 i ostale medije. Da. Dakle, ja mnogo poštujem sve slušaoce, ali ovom sam naprosto morala reći da ne bude neke zabune. Dobro, Duša. Hvala vam puno i oprostite. Hvala vama, ništa. E, hvala još jednom. Zarad istine, naravno, treba svako da kaže sve to. Takav je život. Život je lepa stvar. Ako može da bude lepa, može da bude lepa samo kad se promeni vlast. Dobro večer.
Da, ugasite stream, molim vas. Ugasite stream. Halo, pomaže Bog. Bog vam pomaže. Da. Ja sam Stojan Miloradović i zovem vas iz Pariza. Jedva sam vas dobio i htio sam da eto na kratko pozdravim vašeg gosta koga inače pratim na geopolitici i ovaj, eto da postavim par nekih. Samo izvolite, slušamo vas. Slušamo vas, izvolite, rekao. Mislim, nadam se da... A da, poštovanje za gospodina Erića i Marko i vama poštovanje. Hvala, mi smo se čuli također. Tri nedelje. Uzvraćamo. Ja ću gledati da budem maksimalno kratak. Da vam ne pričam da geopolitiku ovdje u Parizu kupujem svakog meseca, pored pečata, je li tako? To su nam najbolji mesečnik i najbolji nedeljnik po meni i po nekim mojim prijateljima. Dakle, sve pohvale za to, sve pohvale i vama i gospodinu Eriću. Malo pre možda sat vremena, gospodin Erić je dotakao jedan vrlo bitan detalj, analizirajući šta je to što nas u stvari dali, jednostavno rečeno, i onda su pomenuti centri moći koji su tako neutralno nazvani nadnacionalni i tako dalje. Radi se o komitetu 300, Bilderbergu, trilaterali, možda nekim porodicama, Rothschild, Rockefeller i tako dalje. Ne znam da li ćete se složiti da u toj pojavi tih porodica i tih grupa, pogotovo porodica, postoji jedan strašan kontinuitet, stogodišnji ili više od stogodišnji kontinuitet, što treba da nas sve prilično zabrine i da nam upali lampu koja sugeriše veliku opasnost. Znate, oni se menjaju, taj Rockefeller nije sve isti i glavni gazda Rothschild, oni se menjaju, ali je interesantno, oni su klonirali svoje članove i oni, tu nema odstupanja, vi imate jednu situaciju da recimo neki car bude ovakav, a njegov sin onakav. Ne, ovdje imate jedno čudo do sad. Ja nisam to video, da oni imaju isti kontinuitet, isti odnos prema svetu. Dakle, iz tog razloga pitao bi gospodina Erića da li šta misli o tome da Putin kao jedina nada slobodnog sveta danas, ne samo nas Rusovi, ne nas Srba, nego mnogi slobodni ljudi, a čak je dobio titulu najpopularnijih političara na svetu, da Putin najneodložnije treba da uradi formiranje, ako to već slava Bogu nije urađeno, velike grupacije potencijalnih naslednika. To je jedna mnogo ozbiljna stvar, jer Putin može sutra da, ne daj Bože, ode ovako ili onako, i onda imamo kontinuitet sa one strane koji je kao čelik i imamo strahovitu neizvjesnost sa ove strane slobodnog svijeta, jer se ne zna ko će doći posle tog Putina, jer je sve svedeno na jednog Putina. To je otprilike sve, ja sam verovatno opet previše pričao. Da, čujemo vas odlično, i odgovorit će, razumeo vas je Sloba. Hvala vam na pitanju, da ne trošite više telefona koje je to prilično skupo. Ostanite na... Ne, nije to nije problem, nego nije dobro da ja dugo pričam. Ne, dobro, slušajte nas sad pa će vam Sloba odgovoriti na pitanje. Hvala puno, prijetno. Ja sam dobro... Na teorije zavere, pre 30 i nešto godina dok sam studirao u Beogradu i slušao noćni program koji je vodio Marko Jaković, i tad sam bio ubeđen da teorija zavere uopšte nije nikakva naivna stvar. Danas to svako zna, danas je deplasirano pričati o tome da je teorija zavere neko čudo. Danas čak prelazimo... To je realna stvar. Prelazimo na praksu zavere, sa teorije zavere. I po toj, Marko, stvari mi bi morali mnogo ozbiljnije da se odnosimo prema neprijatelju. Neprijatelj je konkretan, srpski neprijatelj, čak i svet slobodoljubivog sveta, ja sam u to ubeđen.
Pa vidite što oni rade, oni se bave ne eugenikom na individualnom planu, što isto strašno, oni se bave eugenikom na planetarnom planu, čovječe, i više ih nije sramota da o tome pričaju. Da li ajmo da, ajde probamo da odgovaramo, hvala puno, sve najbolje, pozdrav Prizu, prijatno. Hvala vam mnogo, pozdravljam vas sve i vas i slušao. Sve najbolje. I slušajte odgovor Sloboda. Da, ja ću odgovoriti od ovog drugog dela izlaganja naše gosti iz Pariza, kome se zahvaljujem što se javio. I ovo je da tako također jedno važno pitanje, a to je, ja bih rekao, da deo naših problema proističe iz toga što se protiv nas nastavlja rat sve vreme, samo što on ima neke druge forme, a mi se ponašamo kao da nismo u ratu. Želim da skrenem pažnju. Geopolitika je objavila jedan važan tekst s jednim francuskim antropologom Pierreom Legendrom, to možda našem gostu sugeriše možda da pročite i tako dalje. Ovo je zanimljiva priča, Marko, mislim za sve nas. On se bavio vezom menadžmenta i rata 40. godine. Naime, Amerika je tad bila u ratu i nemačke podmornice su potapale, što kaže, desetine brodova. Mislim, oni su bili toliko sposobni da naprave novog tenkova, ne znam, brodova i tako dalje. I menadžment je, znači, pomogao tu, uticao na tu proizvodnju, a ratna proizvodnja uticala na menadžment. I Legend tvrdi da je od tad praktično svaka američka korporacija jedna vrsta ratnog štaba. Vi kad malo bolje vidite kako oni, oni imaju svoje ekonomske strategije, kako da pojasnu nekom tržištu, oni praktično... Vrlo ozbiljna stvar, tim se nije šaliti. Tim se nije šaliti i praktično oni, i oni, možete misliti kad se oni pojave tako organizuju kao jedna vrsta ekonomske poluvojne formacije, dođu na naše tržište ovde i sad mi ćemo s njima da se takmičimo. Htio sam da kažem da u srpskom narodu ne postoji svest o ozbiljnosti napada na nas, koji je kompleksan... A koji može da se reši jedino promenom vlasti i dovođenjem apsolutno nekih ozbiljnih Srba koji će da se zabrinuti za svoju zemlju, ipak pobrinu da im ne ulaze tek tako šićarđe. A čekaj, ajde, da govorimo ovako, sad Srpska napredna stranka. Ne. Znači oni su se pojavili, tako su predstavili... Kao deo radikala, u stvari jedan segment radikala koje se predstavlja kao veliki Srbi, imali su list Velika Srbija. Tako je. A onda su došli i rekli, evo vam sve, zapade. Znači, oni su, po pitanju ekonomske politike, oni potpuno nastavljaju kontinuitet Dinkićeve politike. Po pitanju Kosova, oni potpuno nastavljaju kontinuitet politike Demokratske stranke i čak ga radikalizuju, jer urušavanje pozicije Srbije, kada je u pitanju Kosova, krenulo je kada je Tadić počeo... Tadić nije čak smeo toliko bezobrazan da bude, ovi su brži bili. Da, on nije smeo, ali je napuštenje... Ali je kao tad trebalo, jeste, on je davao, jeste. Pa išao je i on u Hrvatsku i pričao kako je ovaj, nije ponosan što je Srbin i tako dalje, mislim, bilo je tu. Da, i još samo da ostane gostu, samo par rečenica u vezi ovog prvog pitanja, ja potpuno razumem njegovu zabrinutost. Ali po pitanju, naravno, Putin je danas, mi smo objavili tekst u prošlom broju Geopolitike najpoznatijeg američkog konzervativca Patrika Buchanana, koji je naravno američki patriota, voli svoju zemlju, koji je rekao da li je Putin jedan od nas, tako je, jedan vrlo lep tekst. Ja se ipak nadam, imam i neka malo saznanja, raspad Rusije je zaustavila jedna struktura u Rusiji, to je Federalna služba bezbednosti ili što neki zovu KGB i tako dalje. Činjenica je u jednom trenutku, ja ću da ispričam jednu priču sad koju sam lično čuo od jednog Srbina, eto možda malo, pošto emisija ima i taj neformalni malo karakter. Ima puno i pitanja na Skype-u, pa ću da postavim još neka pitanja. U svakom slučaju on je sreo, znači u avgustu mjesecu 90. godine, on se vratio razočaran iz Srbije i upozna jednog oficira koji je njemu tad rekao da će doći novi čovek. Ovaj mu nije verovao, je rekao doći će novi čovek i taj će novi čovek da ti čestita novu godinu kao Srbinu ovde u Moskvi. I zaista Putin je 31. decembra 90. godine postao predsjednik države i čestito je građanima Rusije novu godinu. Dobro veče. Zvolite. Pa, teo sam pitan gosta, da li je tačno da Srbija finansira antisrpske organizacije u vidu ovih nevladinih organizacija? Drugo pitanje, da li je Beograd postao antisrpski grad još odavno? Je li ova elita ili je potkupljena ili je uplašena? Ja ne znam, da vidite recimo kad
kad smo mi bili na onim demonstracijama protiv Miloševića. Ja nikad ne bi bio na demonstracijama, nego znate da smo 80 godina šetali po ulicama, išli na mitinzima, na mitinge, na demonstracije, na razne tribine, a nismo imali pojma da će doći vlast koja je još gora nego što je bio Milošević. Ali da li bi mi išli po ulicama da recimo ovi naši akademici, književnici, onda ovaj recimo radni doktori nauka, da oni nisu bili protiv Miloševića, da nam nikad nisu objasnili ko stoji iza zavere protiv Miloševića. A jednak, htio sam kažem, recimo i dan danas, na primjer kad su Vesnu Pešić pitali da li je Srbija polako izumire, da li je vlada bela kuga, ona kaže, pa šta, ako ne ovde ne žive Srbi, žive će neki drugi narod, ja u tome ne vidim problem. Zatim recimo ovaj Nikola Samardžić, profesor na filozofskom fakultetu, on kaže da su Srbi, citiram, biološki otpad Evrope. Dalje recimo ovi... On još gori od ovoga, on gori od ovoga, kako se, Basare, mislim. Strašno. Šta je Basara sve rekao kad bi ti znao, u stvari vidio si. Da, onda recimo Nataša Kandić koja u Prištini slavi nezavisno Kosovo, onda recimo čak i ovi naši, nazovi umetnici, recimo Momčilo Bajagić, u vreme kad su Srbi proterivani iz Hrvatske uzima hrvatsku putovnicu da bi mogao da putuje po svetu. Đoka Balašević drži koncert u Hrvatskoj i kaže da on peva na čistom hrvatskom, a ne na onom veštačkom. I to na pokvarenom srpskom. Da, a onda recimo glumica Branka Katić, koja se na popisu stanovništva izjašnjava ne kao srpkinja, nego kao Navaho Indijanka. I onda ovi ljudi to čitaju i tako da se stiče utisak da sad je nešto loše biti Srbin, da sad treba biti neki Evropejac. To je strašno, to je tragično, jeste, upravo si. E, toliko, hvala ništa, vam puno. Hvala puno, mislim, slobo to, eto, stvar je skoro jasna, ali... Pa ne, samo po pitanju pomoći države nevladinim organizacijama, to se jednostavno pogleda budžet i tačno se vidi, to se može prosto uvidom u budžetske stavke. Jer te organizacije su bile na jaslicama Soroševim, ali onda na tim zapade više neće da i one su krenule na naš budžet. I sad država finansira svoje deklarisane neprijatelje. E, to je paradoks koji treba, zbog toga treba građani da ne budu glupi, tako nego je, da izađu i da izglasaju tako Srbe, brate. Ja to stalno govorim, tako neprekidno. Je. Nama ovde vladaju Hrvati. I da li je to istina? Ja mislim da je istina. Ovde još uvek vladaju Hrvati. Pa Hrvati, ali kad govorim o politici, ne diram ja narode. Da. Poštojem i hrvatski narod i svaki drugi narod, i američki i engleski narod, nisu oni krivi za politike njihovih vlasti. Da. Kao što srpski narod nije kriv za politiku srpske vlasti. Tako ni druge. Znači, nećemo mešati. Ja sam samo teo da kažem da se zaista stvara utisak da je Beograd antisrpski grad, ali to ne želim da prihvatim. Beograd je srpski grad. Problemi su nastali sa stvaranjem nove države, Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, kada je ta državna administrativna elita počela se skoncentriše u Beograd. Treba reći da je Beograd, nažalost, prihvatio levu ideju, komunističku, između dva rata, da su jedan deo, veliki deo intelektualnog i buržoaskog dela, jer deca tih buržoazije su prihvatili komunizam, s kojim su bili veoma popularni između dva svjetska rata, jedino se njima na univerzitetu suprotstavili Ljotićevci, Dimitri Ljotić, niko drugi se njima nisu suprotstavili. Inače, da, ideja Beograd na vodi, ja se tu borim protiv toga. Ja bi Beograd na vodi i hlebu, ja bi dodao. Da, a ja bi rekao da Beograd na vodi, Užice bez vode. Isto, interesantno. Ne, moram još nešto tome da kažem. Ja sam o tome teo da pišem, ali možda u narodnom broju nešto ga opet kažem tu temu. Prvo, nadam se da ta, kako da kažem, ta neobična, ta čudna ekonomska ideja neće biti realizovana. A drugo, ako bude realizovana, pošto je Dubaji, on je ne samo turistički, nego to je centar svjetske prostitucije, ja mislim da je to cilj, da taj Beograd na vodi bude mjesto gde će biti Beograd, biti grad zabave. Oni prave, ima problem, evo ja ću to sad da kažem usput, da na primjer na mali time out, čisto da te zabavim, ali ono što Beogradu je najgore, što ja primećujem sad Beogradu, kad izađeš sa železničke ili autobuske stanice, gde se ranije išlo onom čuvenom Balkanskom ulicom prema hotelu Moskva i onda se gore pila kafa i ne znam, čokoladno mleko su deca pile i jele lepe bele kifle, kreneš sa železničke stanice, tu su bili restorani, ekspres restorančići, kafići, kafanice, nema ničega. Slabo, umjesto svega toga kad izađeš sa železničke stanice, čekate jedno 10-15 kockarnica koje su zauzele celu Karađorđevu ulicu. Da. Samo kockarnice i neke kvazi banke
koje su naravno na prevaru tu dovedene i ostale još uvijek. Tako da je Beograd uništen što se tog dela tiče. Samo odatle kad pođem. Da ne govorimo o drugim delovima. Beograd je samo kockarnica. I ti izađeš iz voza, došao si iz neke provincije da vidiš Beograd i pođeš i kažeš pa imam nešto malo para. Ja vidi kockarnicu. I uđeš i ubaciš tu lovu i odmah se vraćaš nazad. Ako sačuvaš ono malo para, da se vratiš na voz. Mislim da je rešenje, mislim da je Rusija donela taj zakon, da se, ako već uopšte mora da postoje, ja mislim da... Da se izdvoje u jednom delu države, negdje na nekom rubnom području. Treba da imamo naš Las Vegas da bude na jednom ostrovu, ali ne na vodi, na nizu. Da, ali htio sam samo da kažem Marko i ovo. To su opasne i subverzivne ideje, jer, recimo, Beograd oko Kalemegdana, pazite, za ovaj grad je poginulo toliko ljudi, ne samo Srba. Da. Ja mislim da je cifra izgleda za Beograd možda 300-400 hiljada. Ima i Francuza, ima i drugih, i Turaka, i Austrogora i tako dalje. I bez obzira što ti ljudi su često bili osvajači, ali mi mora da ipak imamo neki pijetet prema tim poginulim ljudima. Beograd mora da ima tu neku memorijalnu crtu. Druga stvar, naravno, Despot Stefan je ovaj grad posvetio Bogorodici, znači ovaj grad je, kako da kažem, ima svoj hrišćanski pravoslavni identitet i mi ne smijemo dozvoliti da se on skrnavi na jedan takav banalan i brutalan način. Jedno čudno pitanje, ali ajde, pretpostavljam odgovorit će, pozdrav za geopolitiku. Pitanje, po mom saznanju, u podeli karata, Rusija je dobila teritoriju Srbije. Kad može da se očekuje da Rusi počnu da kontrolišu ovu teritoriju i da li ne učestvuju aktivno u životu Srbije zbog toga što je Srbija još u ratu sa Evropskom unijom, NATO, danas ekonomskom, pita... Pozdrav iz Ergica. Ergića ili ne znam koja je nesta. Nije ni važno, znaju oni koje posle. Ne, ja mislim ne treba, Zapad se ničeg ne odriče, on nikom ništa ne prepušta. To je, kako bi rekao, jedna takva politika koja je napravljena, znači... Nije Rusija dobila Srbiju. Ne. No nije u kakvoj podeli, jer ta podela nije ni vršena. Ta podela ne postoji i tako dalje. Činjenica jeste jedno da oni nas doživljavaju kao neku vrstu balkanski, tako je, da. Pre svega pravoslavci. Da, pričao mi je dr. Marko Jakšić kada su pratili jednog uglednog zvaničnika iz Dubnika koji se pokazao kao korektan odnosno na druge i onda tokom večere Marko ga je pitao, pa gospodine, sada ne navodim ime, možda vi nas doživljate Srbe kao male Ruse, a ovaj im odgovore preko kaška viška, ne male, nego velike Ruse. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Jeste prehlađeni vi to? Ma jok, čini vam se. Ma čini mi se. Ja moga bi kod nas... Grešite tako... dušu napaćenu, nisam još, ali vi jeste koliko mi. Tako je grejanje. Zvala sam drugaricu, pitan kako... Dobit ćete za infostan vodu duplo da plaćete. Šak kako? Pa ja sam dobio duplo, nešto za decembar. Za duplo? Neka voda, hladna voda i ono, nešto su kao... Neke stavke su skinuli, ali su dali neku hladu. Pa 95% kao... Ma nije ni važno. Ma nemojte se kirati. Pa onako smo propali. Za elektrodistribuciju 95 je neopravdano. Ali imate neko pitanje za našeg gošta? Pitam, šta se ovo u Tuzli dešava? Šta se dešava u Tuzli? Mi nismo obavešteni. Mi smo u DSS-u, obojci. Pa kaže, velika... Pobegli su svi ovi vlastodržci su pobegli kroz poredna vrata, a na trgu je velika masa naroda. I rekao šta se nemam sad vesti. Nemam vesti, ne znam ništa. Da, reci. Pa pitajte Fahretu, možda ona zna. Evo, koja ste vi barabu. Ništa. Nije ništa, šalim, ništa nisam. Malo se šalite uvek sa mnom, ajde, a ja bolesna, upala pet me... A šta hoćete da plačem, sad čuvajte se, brete. Ma ne, a ne mogu, upala pet, suprug mi se gušio od... Joj, mogu da mislite, šta da vam kažem? U ovoj toploti i ne ugušio se, razumete? Ajde. Da vi dođite, izvolite, dođite da vidite da ne možemo u dnevnu sobu ni da uđemo. Naravno, ne sumnjam. Ne možete ni da pogledate, ni da gledate televiziju, ništa.
Razumete? Da, da. Dobro. To je strašno. Ali ovo u Tuzli, kažem, neki okršaj i teški. Teški okršaj. Raspitajte se malo, nemojte da ja tu sve. Gospodjo, ako mogu samo da vas dopunim. Znači, to nemoj, može... Nemoj da se naljutim i da odem sutra na doručak i ja. Ako se naljutim, stvarno ću da napravim dar mars. Tanak je taj doručak i plaća se dosta, a ovi to plaćaju našim parama, mislim iz budžeta. A znam da plaćaju našim parama, ali šta će tamo princeza i princ? A otkud ja znam ko je... Otkud je ona princeza? Ona žena bila trgovca jednog, a on, njegov otac se odrekao prestola. Jeste u ime, u korist druga Tita. Yes. Pazite, on, ova troje, ovo ta tri sina što ima, to su deca jedne ledi, znači iz njihove ovaj... A ne, znam, ja to nemojte te privatne pa stvari o našem kralju, bez kralja. Ne, pa moram se, nego, ma ne interesuje me privatni život ni kralja, pa ne, kad nauči srpski, onda ćemo pričati o njemu. Pa ne, on će srpski da nauči kad poludimo mi se. Budemo već otišli na onaj svet. Dobro, pa nećemo. Nemao namer uopće tući srpski. Nemo da mi ogovarate kralja koji ide da doručkuje, mislim, sa Vukom. A ne, njega, pa išao je sa osobom koja ga i dovela. Pa dobro, nek su živi i zdravi. Ko da je meni stalo do tog njihovog doručka, baš me briga. A meni uopće... Pojede mesni narezak, to je najbolji doručak i voli me, uvo. Briga me što Srbija nema more, što je sve propalo. Pa što Srbija nema more. Pa ne. Pa dobro, dosta toga ima i dosta krivice ima i u nama. Znate šta, slušam ljude, kritikuju, niko ništa ne preduzima. Evo, danas je konačno i treća partija podnela, DSS je podneo zvanično, kako se zove ovu republičke izbore, RIK. A, ima neki u Riku, čuo sam neki koji su na listi kod Aleka, vrlo visoko, a članovi su Rika. Ne znam li to imaju pravo, da ne rikne. A pazite, taj Rik. Đuka je imao ovako, pitao ga je jedan. Kako odmah zna da je Đuka, da. Kako da svi znaju sve, da, dobro, reći. Ne to, pa sad slušajte, kad je znate, on propagirao i to, i naravno polupismeno govorio, onda nikako ih nije bilo opomena na njegov račun i tako dalje. Rekla sam da ja jesam. Ja sam nešto rekla, da je stiglo ono pismo, znate što sam vam pričala, od onog našeg malog ljubimca što ste mi kazali, ali to ću da proverim da li je i dalje tu ovoga, kako mu ime. Bivšeg Tadićevog šefa kabineta. Mikija Rakić. Mikice. Mikice. Mikice Slikice. Molim? Ništa. Reci se. Miki. Mikica. Miki Velik. Ja sam kazala da je stiglo, ja slušala Radio Moskvu, Rusiju, pardon, direktno. Direktno sam slušala i proverila. Ništa, hvala. Imam snimak taj u četiri kasete. I sad slušajte vi, neko se odmah iza mene javi i kaže, ova slušateljka laže, i pusti slušalicu. Eto. Šta kaže drug Đuka? A da, on je otišao Rik. Da, on je ovako, pitao ga jedan slušalac, pitao ga je kolika mu je plata. I on je rekao, bit ću iskren, i kazat ću vam, u Riku primam 30.000, u kladionici 45, to je ravno 75.000. Da, 100%. To je znači 3-4 godine. 100%. Pa da, i iskreni ja. Da, imate snimak toga. A vi verujete u njegov iskrenost, to je on rekao. Rekao drug Đuka, pa nije moguće. Molim? Pa i vi verujete da je iskrenost? A prima 30 Rik. Jadan, samo toliko. Pa to ma tada, Rik, tada. Sad ne znam koliko je. Sad je u Riku. Ali tada kada je trebalo da, kad se svim svojim bićem angažovao za napredak naš veliki,
u svakom pogledu, onda je kazao da ima 75.000, što je bila velika sramota, jer tada su svi imali oni, i oni koji imaju veća primanja, ništa, najviše možda 50.000. Ništa, verovatno će sada postane i narodni poslanik, pa će da ima još. Oće, malo Morgan, promenit će se stvari iz fundamenta. Ako zapad... ovaj narod bude glup, pa bude glasao za njih, eto vam još malo ludila, mislim. Ja mogu da im poručim, daleko im lepa kuća. Bravo, hvala puno. Sve najbolje. Ajde, laku noć. Prijatno, sve laku najbolje. Noć, uvajte se, prehode, prijatno, 3615 3-6-1. Zorane, dobroveče. Da im poručim. E, dobroveče. Daleko im lepo. Samo ugasi stream, moment. Da ne znam. Ugasi radio, Zoki. Ugasi se. Dobro, izvoli. Pa ne znam, hoćeš prvo da ti pustim jedan deo pesme ili da postavim pitanje? Bolje postavim, koje bre pesme? Nemoj da mi puštaš, kakve pesme? Pa hoću da ti pustim jednu pesmu, objašnjava cijelu situaciju. Nemoj, molim te, kaži mi samo kako se zove, ne mogu da slušam pesmu. Pesma se zove Čiča peče rakiju sa Borica. Nemoj, pusti, nemoj, ne mogu da slušam muziku. Izvini, Sloba je ovde još malo i ako imaš pitanja, molim te, tvoj drug. Evo da mu postavim jedno pitanje, da razmislimo zajedno sva trojica ovde, pošto on zna u stvari šta se tu dešavalo. 23. februara prošle godine smo napravili u Detroitu jednu prilično veliku prilično veliko raskrinkavanje sa gospodinom Davidom Hunterom, šta se tu u stvari dešava na Kosovu. Posle toga je panično došlo do nekih potpisivanja sporazuma, jer su ljudi otprilike shvatili da tu postoji neka sumnja, da postoji neka narkovertikala Beograd-Priština, a takođe smo uspeli da sredimo i da se ode da Vladimir Vladimirović pozove Tomu i da mu da tih 300 miliona, u stvari Dačić je da mu da 300, odnosno 500 miliona, i posle toga jednom došlo do paničnog potpisivanja ugovora. Pa me zanima, Sloba, šta on misli na tu temu, kako se to dešava da oni odjednom, posle nekih velikih, da kažem, provala sa naše strane, koje smo mi organizovali, te cele politike odvajanja Kosova i uopšte te zapadne politike, da naši političari odjednom panično počnu da potpisuju sve redom što da treba. Zoki, hvala puno, idemo na odgovor, hvala, pozdrav, izvoli, Sloba. Pa ja mogu da se složim sa da je narkobiznis, odnosno prenos narkotika iz Afganistana koji ide preko Kosova veoma, kako bi rekao, uticajan faktor u donošenju odluka određenih zapadnih struktura da Kosovo bude nezavisno. Treba samo podsjetiti da je prva zemlja, ja sam tad bio na Kosovu kad je proglašeno, to jest otišao sam sutradan rano ujutru kad je proglašeno nezavisno Kosovo, i prva zemlja koja je priznala Kosovo bio Afganistan. Ja sam onda rekao da je to otprilike oni su sour, jel tako, kako, ovi su our za proizvodnju Afganistana, ovi su za transport. Otprilike su to dve iste firme, što kaže, i tako dalje. Pa sad, nisam siguran da mogu da vam sad dam odgovor na način kako ste vi to postavili. Nema nikakve sumnje da su određeni političari, pre nego što su došli na vlast u Beogradu, imali veze sa određenim zapadnim centrima. Ja sam imao te informacije s kim se oni sretali, ali ja moram da priznam, iskreno nisam očekivao ovakav stepen radikalne prodaje nekih nacionalnih i državnih interesa. To je mene, moram da priznam, isto iznenadilo. Dobro, Sloba, hvala na ovom odgovoru. Nadam se da je naš slušalac zadovoljan. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Halo, Marko. Ja sam, izvolite. E, zdravo, Sloba ovde. Ćao, Sloba, izvoli. Dobar, što radiš? Odlično, super, ništa nema, sad sam na gajbi, malo odmaram se. Ništa nemam, nećemo da pričamo o nikakvim magarcima i ne znam. Nemoj, da vam posla, ali mislim da su neki shvatili. Je li imaš neko pitanje za naše gosta? Znaš da je gost tu? Pa, ne, ako nemaš, da onda drugi put se čujemo, pošto imamo dosta pitanja i... Pa vidi ovako, ti kažem nešto, mislim, evo kad je on pomenuo sa tu narkomaniju, ne znam šta, znači te službe koje rade, razumeš, one imaju, one se u stvari finansiraju iz tih
mutnih poslova, u tome se radi. Znači, to ne prolazi kroz budžet, a to rade sve praktično službe na taj način, ne znam, u tome se radi. Dobro. Pa, ajde, ne znam što da ga pitam, mislim. Pa ništa, vidi, ako ne znaš što, čujemo se neki drugi put, nije problem, zato što imaću ja i emisije u kojoj ćemo da svi govorimo šta treba. Danas je posebna situacija, mnogo nam je važno da čujemo i da iskoristimo, da čujemo mišljenje. Da, ništa, pozdravljam te puno. Jer malo još imamo vremena, ostalo je vrlo. Pozdravljam puno, sve najbolje. Da, živ bio, hvala, sve najbolje tebi. 3615-361 je naš broj telefona. Mi još malo razgovaramo sa Slobodanom Erićem, glavnim i odgovornim urednikom Geopolitike. Dobro večer. E, Marko. Da. E, Goran od iz Banje, 50 sekundi i kraj. Ajde. E, slušam Đuku pre podne, mnogo se ljudi javljaju, omaložavaju ga, ponižavaju ga, pričaju razne gluposti. To nije lepo. Da. To nije lepo. Da ga omaložavaju. Ma dobro, to je klud, nije bitno za to. Znači, ovih 40 dana, koliko već ima do tih tamo izvora, ovo nije cenzurisana emisija, ali mora malo da, kao sad na primjer, imate gosta, kraj priče, Goran iz Vrnjačke Banje, nema šta mogu da razglaba priču za tu. Naravno, znači, putate pametne ljude. Hvala ti, Goran, da što ne razglabam. Hvala ti. A sad ja tu, ja i ti možda pričamo o NATO i Africi, tamo ona, kako se vidi, Sandra Afrika. Sandra Afrika, mogli bismo. Ja mislim da bi se i Sloba složio oko Sandre Afrike, zato što je ljubitelj tih afričkih zemalja. Pa mnogo nas ima, ne mora se složiti, mnogo nas ima. Mi volimo te afričke. Znači, ovo sad izdržimo 40 dana, ne mora svako da bude pametan. Pa da dajemo Srbiji posle 40 dana, ako ne. Pa dobro, baš bi nam dobro. I na 40 dana se skupimo. Da, se skupimo. I opet je tu neki skup. Hvala ti, brate, važi. Aj, pozdrav. Tako, aj, živio. Ćao, prijatno. To je pitanje da ja nešto prosto kažem. Za politiku je, kako bih rekao, važno da bude bazirana na nekim dubljim vrednostima. Sad uzmemo primjer Dveri. Dveri postoje 15 godina i Dveri su od samog svog početka razumjele važnost kulture, nacionalne kulture i važnost sistema vrednosti. Jer Srbija se u proteklih 20 godina rušila ne samo po pitanju teritorijalnog suvereniteta, nego po pitanju bazičnih vrednosti. I jedna zemlja kad izgubi taj sistem vrednosti, ona, kako bih rekao, nema tu supstancu za odbranu. I ovom prilikom ja, evo, možda da i kažem neku vrstu nekog svog razmišljanja, ja sam to napisao u prošlom broju Geopolitike, to je ovako izvalo dosta na neki način i možda i polemika, bilo i podrške. Ja sam trenutku napisao da mi treba se vratimo u politici Nemanjićke Srbije. E sad neko će reći, pa kako je to moguće i tako dalje, jer mi ne možemo da se vratimo tom vremenu, ali možemo da određeni sistem vrednosti koji je tad funkcionisao i određene principe da primenimo. Srbije, tada je Europa za Srbiju bila periferija u svakom smislu. I to što oni nas često vole da ismeve kad kažu da mi se hvalimo da smo zlatnim kašikama i viljuškama, to nije bez osnova. Srbija je bila najveći proizvođač izvoznih plemenitih metala. U to vreme imala je zakon o rudnicima, imala je najbolje privredno zakonodavstvo, ali su tadašnju našu državu utemeljali Stefan Nemanja, odnosno Simeon Mirotočivi, čiji protekli 900 godina je proteklo bez ikakvog ozbiljnog obeležavanja. To me interesuje, Slobo, kako ti tumačiš to? Video sam te, bili smo na proslavi 900 godina od rođenja Stefana Nemanja u muzeju Narodnom muzeju u Beogradu, nije bilo ni jednog političkog zvanična. Pa nije bilo. Ja nisam vidio ni jedno. Bio je patrijarh, ali on se ne može računati u političke zvanične. Ne bi trebalo bar. Da, bio je, moram da kažem, što je za pohvalu, zamjenik načelnika generala, što bi bilo nekoliko narodnih poslanika, eto. Da, ali koji su došli tu nezvanični. Jeste, po nekim drugim... I gledali su da ne budu baš primećeni. jeste, da. Dobar, kako to tumačiš? Nikako. Pa, kako bih rekao, ne može zemlja da vodi ovakvu politiku kako vode da se poziva na Nemanjića. To prosto nije moguće, je li tako? Je li moguće to? Ne moguće. A jel ti možeš da veruješ da ovdje više niko od tih političara što se smenjuje na vlasti ne pominje srpski narod i srpsko nacionalno biće i srpski... Pa očigledno oni, pošto su oni inteligentni, oni očigledno procenjuju da bi
pozivanje na tu vrstu našeg nacionalnog nasljeđa ih dovelo u neku vrstu kontradikcije, jel tako? Jel? Sve ovo što radimo, radimo. Ali to sam hteo da kažem, znači, mislim, ja bar mislim da je to važno. Neko ko možda nije verujući čovjek smatraće da to što sad ja govorim, dobro, ljudi imaju različito verenje. Postoje kobajagi ateisti, ja ne verujem da postoji ateizam. Čak mislim da i oni sami nisu svesni da su teisti, ti koji misle da su da, teisti. Da, ali dobro, mi prosto možemo da utvrdimo kroz istoriju da kad je bila državna ideologija koja je na neki način bila verujuća, imali smo 50 godina jednog ateističkog sistema, pa vidimo gde smo stigli i tako dalje. Ali ono što je bitno, znači naši vladari su služili istovremeno i Bogu i narodu. Našim vladarima nije trebalo parlament da im kontroliše, nije potrebna bila neka kontrola javnosti i tako dalje. Oni su sami u jednom trenutku odrazili jednu vrstu dobrovoljne samoizolacije, postali su monasi i tako dalje. I Bog je naravno vidio njihovu žrtvu i Bog nam je pomagao. I želim da kažem još jednu stvar. I Bog je ne samo tvorac neba i zemlje, on je i najvažniji akter u istoriji. I čitav stari zavet je jedna vrsta istorije direktnog učešća Boga u, kako da kažem, u konkretnim događajima. I želim da napomenem slučaj, sad ovo je za nas Srbije u ovom trenutku veoma važno, slučaj Isusa Navina, jer je Isus Navin, ne Mojsije, Mojsije ih je preveo Jevreje od Egipta preko Crnog mora, ali Jevreje u obećanju zove doveo Isus Navin. I Bog je rekao Isusa Navinu samo tri reči: budi hrabar i slobodan. To su reči koje treba u ovom trenutku Srbiji. On je doslovno slušao Boga, tako se ponašao i u jednom trenutku dok on vodi bitku pred nekim gradom i pada mrak i njemu treba još sat vremena da tu bitku dovrši u svojoj korist, on se moli Bogu i Bog produži dan. I Bog je rekao: budi hrabar i slobodan. U ovom trenutku Srbima je to najpotrebnije, da budimo hrabri i slobodni. Vladika Nikolaj je napisao pesmu posvećenu tome i kaže Vladika Nikolaj: budi hrabar i slobodan, reče Gospod Navinu, ja ću za te vojevati, samo drži istinu. I onda kaže: budi hrabar i slobodan, govori Gospod svakom Srbinu. U ovom trenutku, kako bih rekao, nama je potrebna ta, što sam govorio na Svečanoj akademiji, to savezništvo u vertikali, savezništvo sa Bogom, da budemo, kako da kažem, narod koji je uvijek bio iz Boga, i Bog će nam sigurno pomoći. Ali jel tamo stoji u Bibliji: kuca i otvorit će ti se, traži, da će ti se. Znači, u ovom trenutku da budemo hrabri i slobodni, mislim da je to najvažnija stvar. To je jedina prava stvar, nema drugog puta. Dobro večer, drago, ponovo. Dobro večer, ovdje Borka. Ako izvin, ponovo ja vam, mislim sam da što ti posled pitanje. Borka, samo malo sačekajte. Da, Borka, sačekajte malo, drago, izvoli. Dešavanje je ovo sad pred izbore, šta gost pretpostavlja, i dešavanje poslije izbora. Mislio sam što ti to pitanje postaviti, ali pošto nisi, htio da čujem ipak i to je dio geopolitike. Naravno, dešavanje pre izbora, šta znači dešavanje pre izbora? Pa u vezi svi ovi koalicija koje se stvaraju, će se stvarati, predviđanja ko će da... Dobro, to bismo mogli na kraju emisije. Pa dobro, eto samo toliko. Važno, hvala ti, da. To sam ja mislio na kraju, ali ajde, nema. Borka, izvolite. Dobar dan, pozdravljam gosta i veoma mi je drago. Ja bih se osvrnula na ovaj komentar za njegov tekst prošle nedelje i pitala, znači prvo pitanje, da li ste upoznati sa konferencijom u Istanbulu, prva međunarodna konferencija Vizantijskog carstva, gde je bilo veoma bitno i interesantno uspostaviti mnogo dokumenata se izrodilo, u stvari nije izrodilo, nego se pojavilo u javnosti, koji nisu postali upravo taj prvi pad Vizantijskog carstva, koji je malo poznat našem narodu, i drugi pad. E sad, u ta dva pada, između ostalog, da li je moguće da mi nismo u stanju da povežemo geopolitički interes Sredozemlja, jer postoje najjača gubernija, Raška gubernija. Da li je moguće da od tog Vizantijskog carstva najmoćnije, koje 8-9 vekova sa sinodom pravoslavlja, smo stalno u sukobu sa nekim zapadom geopolitički. Dobro, ajde vaši, idemo na, da, hvala prijetno, idemo. Pa to je, kako bih rekao, jedno veliko i kompleksno pitanje, ali vi mislite, pretpostavljam, na pad pod 2004. godine, pad pod kad su krstaši osvojili Carigrad, i na drugi pad po Turke, ja mislim, ako sam pravilno razumeo. Dobro, da, nije više ona na vezi. Da, Sveti Sava je, ako mogu da tako kažem, kako je on vodio politiku, on je
dobro razumeo geopolitički, vrlo osjetljiv geopolitički položaj Srbije. On je, kako bih rekao, imao neku vrstu saradnje i poštovanja prema Zapadu, ali samo do one mere i tako ne menjeći dok to nije ugrožavalo državni i nacionalni identitet srpskog naroda, a duhovni identitet srpskog naroda je bio vezan za Vizantiju i za istok, odnosno za pravoslavlje. Dobro. Tako i treba i danas se ponašamo. Evo, tu smo znači pri kraju. Imamo još nešto malo vremena do samog kraja. Ovo pitanje koje je Drago postavio, ili imamo nekog sad, dobro, nešto je Drago postavio malo pre, to je bilo ovo pitanje kakav je osjećaj jednog slobodara, kao što si ti slobo pred ove izbore, koji opet neće biti slobodni. E da, i to je ono što sam teo da pitam, da raščistimo definitivno to, zašto ne treba bojkotovati ove izbore, ako ti tako misliš, ili zašto treba bojkotovati, ako ti tako misliš. Ja mislim da izbore ne treba bojkotovati zbog toga što izbori, bez obzira što neće biti realni, ni pošteni, ni dobri, ako ih bojkotuje, bojkotovaće ih većina od 80%, a to su upravo glasači naši. Kad kažem naši, glasaju za srpski narod, za nas, za onoga ko će predstavljati srpski narod, i to je šteta. A oni će i sa 20% svojih pobediti i osvojiti vlast, tako da je besmisleno bojkotovati izbore. Ja sam potpuno saglasan sa vama, jer ako, čak pod uslovom da bojkot bi imao smisla, ako pod uslovom da ako niko ne bi izaš. I ne samo to, nego šta posle, kako da bih rekao, mora da postoji neka izlazna strategija posle toga. Ja ne vidim nikakvu strategiju. Prema tome, ne treba, ma naravno, treba pozvati ljude da izađe na izbori i da glasaju. Da, iako ne veruju da će izbori biti pošteni, to ne. Da, ali svako od nas je... Izborni sistem ne valja. Mislim da smo govorili o tom antičkom shvatanju politike, i ja bih rekao o pravu i obavezama. Svaki građanin zemlje je obavezan i prema ovoj zemaljskoj državi i prema otadžbini i prema Svetom Savi, prema našim precima koji su nam ostavili ovu zemlju. Jer ćemo i mi također odgovarati za ovo što smo činili i što nismo činili. Znači, postoji naša odgovornost, nisam odgovornosti na vlasti, tako da postoji naša lična odgovornost. Znači, svako treba da izađe i da naravno glasa po svojoj savesti, ali u svakom, po meni, ne treba da da glas za politiku daljeg uništavanja Srbije. Da, to je to. Da. E sad, ja bih naravno voleo da patriotske snage budu u nekom bloku, nažalost, u ovom trenutku nije vidim. Se moglo, sve smo pokušali. Da, pa naravno, ja samo kažem ono... Evo, ja sam, govorim to u ime Dveri, ako prosto sam upoznan sa svim delatnostima vezane za to, i ja sam isto tako imao želju, naravno da je bolje da sve patriotske snage izađu za... Da, Bog da, što kaže... Pitanje je da li su sve patriotske snage patriotske, ako se, ili se samo deklarišu. Da, naravno, i to je pitanje. U svakom slučaju, bilo bi dobro, ono što sam ja ranije govorio, da deo tih naših glasova patriota, ljudi koji vole ovu zemlju, ne bude samo rasut, to je da ne ode, ali ja se nadam da, mislim da bez obzira na tu vrstu propagande, da neki koji imaju očekivanja da će dobiti apsolutni mandat, mislim da to baš neće tako ići lagano i tako. Nije se ni smelo ući u to na taj način, jel? Da. Ali znate kako, jedan deo ljudi, jedan deo našeg naroda, njega možete ovakvim emisijama osvestiti, neki mogu da čitaju geopolitiku i tako dalje, ali jedan deo ljudi, kako da kažem, mora da se osvesti na svojoj koži, da udari glavom o zid. Naravno, naš narod je pametan, on imate mudre narodne izreke koji kaže da se pametan čovjek uči na tuđim, a budala na sopstvenim greškama. U svakom slučaju, mislim, ako neko posle 20 godina, to je neko lepo rekao, veruje u tu priču u Evropskoj uniji da nas čeka svetla budućnost, ili što kaže plaćenik ili budala. Ništa, pitaću te malo kasnije o tome šta očekuješ od ovih izbora. Sad Dušan Toronto, ponovo Dušan, izvoli. E, drago mi je, jedva čekam da dođem u slobodni Beograd, nego pitanje Eriću, šta on misli o kandidatu Jankoviću za gradonačelnika, kao strateško pitanje? Pa ja sam, ne znam da sam to rekao u emisiji, ja sam apsolutno podržao Marka, zato što Marko je dugo u javnom životu
i on dobro poznaje politiku i kako bih rekao, dobro je da, da u politiku uđe što veći broj ljudi, jer ta ideja koja se ovde promoviše, koja se poredi politika sa nemoralnom ženom, je na našu štetu. Ako se mi svi poučemo iz politike, pa onda će jednostavno ta najvažnija delatnost biti prepuštena jednom malom uskom broju ljudi i tako dalje. Ja mislim, Prska Marko je godinama bio, ja se njega sećam, bio sam tad klinac kad je on vodio, baš sam bio onako, ali sam sećao kad je vodio emisije Subotu na Studiju B, kako je Dručko, da i tako dalje. Marko dobro poznaje Beograd, on je radio na, kako rekom, gradskoj televiziji, on dobro poznaje, kako da kažem, probleme grada Beograda. Druga stvar, on je neko ko voli Beograd, da budem iskren, Marko je deo identiteta modernog Beograda i ja mislim da je on prava osoba za gradonačelnika i evo ja ću da njemu dam glas kao gradonačelniku. Ja mu želim uspeh kao našem starom gradonačelniku, onom Šoškiću. Ne, ovo je iz Zemuna, kako se zvao? Branko Pešić. Branko Pešić, da. Jeste. A jedno pitanje, kaži za Erića, kad ste spomenuli da se Srbija nalazi kao 1916. Znači, nama treba još jedno dve godine pa da se iščupamo. To mi je lepo zvučalo, ali čujem sa zapada, kaže, Beograd će postati beogradski pašaluk. Dobro, možda će to biti po moje proceni još možda 3-4 godine. Ako mene pitate sad, nemojte mi zameriti kad je pitanje o vreme, to nije lako, ali ja sam apsolutno uveren, ne znam, 3-4-5 godine i tako dalje, doći je trenutak kada ćemo mi Kosovo da vratimo. Ja sam napisao jednu kolumnu, zove se Albanska partija pokera, gde sam rekao da će se Albanci bolno uveriti u istinitost reči Henrya Kissingera, koji je rekao da je biti neprijatelj Amerike opasno, a da je biti prijatelj pogubno. Oni će se vrlo uveriti i tako dalje. Doće trenutak kad ćemo mi sve te teritorije da vratimo. Jer je ovakvo stanje neodrživo, jer ono nije realno. Ne mogu svi narodi i sve etničke grupacije da svoje teritorijalne interese zadovoljavaju na račun najvećeg naroda na Balkanu. To prosto ne samo da nije moralno, to nije održivo. I doći trenutak. Hvala na tome i da poželim Marku sve srećno, ceo Toronto glasa za Dveri. Duša, nadam se da ćemo imati više od 100 prijavljenih. A mi imamo rok samo do 12. februara da se prijavimo konzulatu. E pa lepo, hvala mnogo i eto, to je sve lepa vest, da se pozdrav veliki Dušane i hvala. Ćao. Ti sve najlepše. Ćao, dobro veče. Alo? Da, izvolite. Dobro veče, Marko, Zoran iz Topića. Zoran, izvoli. Pozdravljam tvoj gosta, sjajan je, ovo su predivne reči, melem na ranu. Pa nema boljeg ovde, nema boljeg reči, nismo ti mogli da nađemo, tražili smo, ali ne. Tako je, znači, kad tad, to će biti naše. Ako Bog da, i sreća junačka. A želeo bih da gost takođe prokomentariše, to je itekako povezano s geopolitikom. Rekao si i ti malo pre, ima dobrih, sjajnih, poštenih novinara, to je svakako tačno. Ali ma ima i divne deca, nego su svi zaplašeni, prepali su ih sve. Ali ima jedan deo bez koga ovakvu stanje ne bi bilo moguće, koji je iskvaren, koji je... To ćemo da rasteramo, oni će sami da se oduvaju, zato što su... Da. Ove nepodopštine svakojake o Srbiji piše, piskara. Otpašće zato što oni nisu ni sposobni, oni ne znaju ni šta rade, oni se samo dodvoravaju i to je njihova lična tragedija. Mislim, ima mnogo ljudi koji stvarno ne zna ništa. Da mi kaže, gost, da li je u normalnoj i uređenoj nacionalnoj državi, da li bi bilo normalno da zakon štiti naciju i državu? Ovako Srbi postaše najmanja i najugroženija nacionalna manjina, kada može svaka budaletina ala Basara da lupeta to što... Jesi vidio što je napisao Basara, ej, čoveč? Taj pijanac iz ove... Tito Užičke. Nahije Užičke, da, Tito Užičke. Tako je, ali to je strašno. Bio on u nekim mojim diskotekama. A o Samadiću neću da pričam. A mislim, stvarno je strašno. To je posebna priča. Znači, mi mora da imamo takvu zakonsku... Ima da verujem da je u okviru sadašnjih zakona nezavisno sustavi moglo i moralo da kažnjava takvi. Da li je moguće da je tim... Za Boga, da. Srbi,
odgovaraju za govor mržnje. Strašno. A tako da oni Srbi koji sebe ne osjećaju Srbima, za razna lupetanje uvreda na račun srpskog naroda, užasnih uvreda, ali užasnih uvreda, stvarno neverovatnih uvreda koje normalan čovjek ne može da podnese. Tako je. Inače, evo, a kad smo i kod izbora, danas je najnoviji spin, gospođa Plavuša izjavila da bi o neposrednim izborima za premijera PPV osvojio više nego dvotrećinsku većinu naroda. Ali mora još jedan Fekićić da se desi. I to bi volao gost da prokomentariše. A tebi, Marko, želim uspeha, navijam da postaneš gradonačelnik. Imaćeš problem, jer smo rekli skromno, sad ćemo biti zadovoljni da uđemo u parlament. Znači, PPV će da vlada. Ja nisam zadovoljan, ja nisam zadovoljan da uđemo u parlament, ja bih bio zadovoljan da pobedimo. To naravno, ali ako se desi da on vlada i sprovodi Beograd na vodi, šta će Marko kao gradonačelnik da uradi? Jedino ono... Ja ću pustim Beograd niz vodu. Ne, otići ću u Užice bez vode, mislim, nešto. Ne, ja bih vratio šejka u Abu Dhabi, tamo ima mnogo lepše vode. Naravno, ima ol deda šejici, dovile volje, ne treba u Srbiji. Tako. Pozdravljam tvoj gosta još jednom, želim svako dobro i do pobede, što kažu, za krst časni i slobodu zlatnu. Tako, lepo ste završili, lepo ste govorili. Ja neću da se ponavljam, samo da kažem po pitanju tih uvreda, evo, pogledajte u Ukrajini. Tamo glavne napade na vladine zgrade sprovodi partija Sloboda. To su nacisti. To su najgori nacisti u Evropi, puni mržnje. Kada bi u Srbiji se tako nešto pojavilo, pa čitav svet bi skočio protiv nas. Međutim, ti banderovci, ukrajinski nacisti, slobodno vršljaju, napadaju, a da naravno Evropa demokratska o tome ćuti. 10 minuta do 7 sati, još malo imamo divnu priliku. Ja sam zamolio Sloboda ostane do kraja ove emisije, jer mislim da nikad ne bismo mogli dovoljno da kažemo, ma koliko vremena imali, ali evo... Ovaj pa evo, ja sam se iznenadio, zaiste, brzo što ja sam mislio da neću moći da 3 sata. Jeste, ali vidiš koliko ljudi misli isto... To je glavni utisak moj. Slobodane isto misli kao i ti. Gomila ljudi, neverovatno je koliko je narod divan zapravo i prepametan, a mi ga puštamo da živi u uverenju da nije dovoljno pamet. Ja to sad uspud da kažem. Mi ćemo, po moje proceni, daj Bože da nisam dao, nisam u pravu za prvu prognozu, još nekoliko godina, kako bih rekao, bojim se ići niz neku... Da bi demografski ćemo... Ne, i u svakom pogledu ćemo malo ćemo... Da slabimo, ali mi smo, naš oporavak je u neku ruku počeo je na planu te osvješćivanja. E, to je najvažnije. Da. Svest će ti doneti fizičko poboljšanje. I um ti donosi zapravo radost. I onda kad se udruži, kako bi rekao, pravilna ideja sa patriotizmom i sa, kako kažem, verom... Pravilnim raspodelom novca, brate, da bude jednom fondova za izgradnju, neće da se stvarno uradi. Drugo, naša želja je da rasteretimo. Ja sam rekao na početku toj priče, ja hoću da rasteretim narod tih dažbina. Ti pođeš kolima negdje, ne može da se parkiraš, čovječ. Oni su udarili parking satove, to je sad noćna mora, mislim, i dnevna i noćna, to je potpuno ludilo. Oni otimaju narodu pare. To mora da se redukuje potpuno i da se apsolutno, pa znači čovjek osjeta slobodnim u svom gradu, a ne da nema gdje da se parkira, paruk mu odnese kola za 5 minuta, ne može da uđe kupi kilo hleba. Tako je, pa tako, mislim, tako, bez obrazu, kilo. Tako je. Ali kako bih rekao, to je plan, pošto niko ništa ne proizvodi, pošto ništa ne pravimo, onda jedini način da se uzme od građana porezima novac. Zoki, ponovo izvoli samo kratko. Ništa, neću da nastavljam od ranije, jedna nova da kažem ideja, odnosno pitanje. Ajde se vratimo nekoj geopolitici ovde. Surovo je ono što se dešava sa Srbijom, da se prodaje Kosovo i narod na Kosovu. Znamo i vladika Artemije isto. Uzimaju se krediti na toj bazi, na bazi toga, i živi se u stvari na taj način da se ne podiže ekonomija. To je ono što je strašno što se dešava. Znači, taj neki narod, pa otkriveno je recimo da su čak i vladiku Artemija prodavali, dobijali su kredite od MMF-a, a sada da ne pričamo o ovim najnovim ugovorima i svim tim milijardama. A privreda je umrla potpuno, da. A
A ne, pazi, ne. Ajde uzmemo kredite, ali daj da podignemo ne neku privu. Ne bi trebalo tako ni kredite podizati, ali imamo mi drugi plan. Hvala puno, Zoki. Ajde neka ovaj slobodno malo... Naravno, hoće. Znate kako, Srbija mora da ima svoj autohtoni program ekonomskog privrednog razvoja koji mora biti zasnovan na realnoj ekonomiji, jedina realna i zdrava ekonomija, ekonomija proizvodnje i tako dalje. Ali... I zaštita od uvoza nepotrebne naravno, strane robe ako mi imamo naravno, mogućnost apsolutno, pre svega u poljoprivredi. Pa znate kako to radi u poljoprivredi, Zapad? Pa oni vam jednostavno... A nama su skinuli sve carine kao nema ništa i sad ti uvoziš i to još GMO uvoziš. Apsolutno. S polja, a ne proizvodiš. A kad mi hoćemo dovezemo, oni kažu vaš jogurt može, ali pH treba da bude... Pritom našu napuštenu zemlju, zato što nemamo proizvodnju, hoće šejk da uzme. Tako je. Ali sad se ponovo vraćam. Na Balkanu, ali i svugde u svetu, morate kad budete pravili mašine ili ne znam buldožer i te recimo 14. oktobar što pravi i tako da, morate da pravite i tenkove. Jer jedino je vojska garant samostalnog privrednog razvoja. I moram da se vratim, moram da kažem ponovo u služenje redovnog služenja vojnog roka. Zašto je to bitno? Ne samo da čovjek nauči da rukuje oružjem, nego je vojska važna institucija da se vaspitava muška karakterologija. Mi sad imamo, sad se vraćamo na one... Moramo da se podignemo kao ljudi. Jes, sramota je ne biti muškarac. Tako je. Ono što kaže, sad ih zovu neki mužjaci, ne znam kako, neki super mužjaci, žene zovu sad neke nove vrste muškaraca, što je mnogo smešno, mislim, treba muškarac da bude pravi muškarac. Pa znate šta on u vojsci nauči da poštuje hijerarhiju, nauči da živi u zajednici. Ja sam mrzao da idem u vojsku i onda kad sam otišao shvatio sam koliko je važno bilo što sam bio tamo. Apsolutno. I presrećen sam što sam izašao s tim iskustvom. Apsolutno. A moj sin nije teo ni da čuje da ga ja, da mu recimo sredim preko veze, ne daj Bože da ne ode vojsku. Sigurno. Nego je tražio. Onda mi nađemo kao neku vezu, malo on kaže ja moram na stražu, ja hoću na stražu. I hteo je sve da radi. Tako je, potpuno ispravno. I onda kad vidiš da imaš takvu potomstvo, da takvi ljudi žive, stvaraju ovu zemlju, onda ti bude lakše. Da, možda nismo pomenuli da jedan deo omladine je nacionalno samosvestan i sve se više budi također. Dobro večer. Halo. Izvolite. Halo. Da. Halo. Slušam. Dobar dan. Dobar dan, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, da, dobro večer. Vama je dan, ko zna gde ste, u kom delu sveta, jel? Michigan. Pa onda vam je dan. Ovo svanulo je iznad Michigana. A imam jedno pitanje. Samo izvolite. Ako kojim slučajem ovi izdajnici, ne daj Bože, ponovo to dođe od... Ne, nikako. Ostanu na vlast. Šta će se desiti sa penzijama u Srbiji? Pa ako Krka ostane potpuno, mislim onda će biti Krka mrtka. Ne, interesuje me čisto s aspekta, nije samo da... Vi govorite sa funkcionalnog aspekta. Da osiromaši. Sa ekonomskog aspekta. Pa znate šta... Nije samo pojenta da Srbije osiromaši, nego da i srpski narod, odnosno građani Srbije osiromaši. Kada se razumemo, prosječan srpski građanin je bogatiji nego prosječan američki građanin. Ne. Oni ono što imaju, to je u njihovom vlasništvu. A ne. Ono što američki građanin ima, to je u vlasništvu banaka. Tu se ja ne bih složio s vama, nema veze to. Američki građani su vlasnici duga. Nemojte da brinete za američke građane, američki građani jako lepo žive i ta propaganda koju vam neko nameće je potpuno laž. Naravno da je kapitalizam mnogo zdraviji od socijalizma, to je dokazano i zbog toga je i pobedio svuda u svetu, ta priča o siromaštvu američkih građana, ne, američki građanin radi u jednoj vrlo organizovanoj zemlji i američki građani i američki ljudi su divni ljudi i oni žive u organizovanom društvu i imaju, i dobri su. Ima i tamo sirotinje, ima tamo prosjaka, ima tamo fole. Ne pričam ja za sirotinje. Ja pričam da... Ja, ovdje prvo nemate uopšte građane, ako ozbiljno razgovarate, ovdje građanski sloj ne postoji. Ovdje nema građansko društvo, u Americi postoji itekako, još uvijek. I to vrlo.
Da, ali... Mada i tamo počinje polako da se propada, ali je to daleko od propasti. Amerika neće propasti. Dobro, znači, samo u kratkom. Pitanje je šta će desiti sa penzijama ako vize niti ostanu. Hvala. Evo, evo odgovore, hvala. Pa u svakom slučaju da će penzije i ne samo penzije nego sva primanja biti ugrožena, pošto ponavljam, zemlja ništa ne proizvodi, a plan je da ništa ne proizvodi. Znači taj se budžetski deficit kako bi rekao spoljno-trgovinski deficit nadoknađivao raspodjelom državne imovine. Znači zemlja je raspadala sve ono što su generacije stvarale, pošto toga više nema šta se raspada, ostao je EPS i tako dalje, onda će se krenuti na rasprodaju možda zemlje i zemljišta i država se sve vreme zadužuje. Znači sve vreme se država zadužuje, tako da je to jedna zaista vrlo opasna situacija za zemlju celinu. Sobo, sad neću na kraju da te pitam kakav ishod ovih izbora i šta očekuješ, možda bolje da te to i ne pitam. Ali da ostane, posle ovako lepe priče, da ostane utisak da ćemo pobediti svi. Ne, da će pobediti ljudskost, srpskost, da će pobediti srpski narod i na svojoj teritoriji organizovati srpsku državu, što pre. Ja sam apsolutno u to uveren. Mi smo, jako, o nama mnogo se loše govorilo u svetu i mi često o sebi loše govorimo, ali mi smo potomci, mi smo plemićskog roda. Mi smo, naši remeni su bili plemići, to je dinastija koja je dala najviše monaha, nijedna dinastija na svetu to nije dala. Mi smo, kako da kažem, plemenitog roda i mi mora da se prema tome orijentišemo, prema tim visokim ciljima i uzorima i u etičkom i u duhovnom, nacionalnom i državotvornom i svakom drugom smislu. I ja apsolutno verujem i mnogi su mi duhovnici rekli da Bog neće ostaviti srpski narod na cedilu, naš narod će možda proći jedan težak put stradanja, ali Bog nas neće ostaviti, i jer mi imamo Svetoga Savu. I da time završim, Vladika Nikola je rekao: blago majici koja Savu rodi i Srbima dok i Sava vodi. Zahvaljujem Slobodanu Eriću, glavnom i odgovornom uredniku Geopolitike, koja će biti sa nama i pratiti rad srpskog korpusa bića koje se bore za srpsku slobodu. Pre svega slobodu srpskog uma, a sloboda uma doneće i materijalnu slobodu, doneće i mogućnost da se radi. Razradit ćemo se svi, počet ćemo svi više da radimo, imat ćemo motiv lep ako budemo imali slobodu, a sloboda se ogleda pre svega i u medijima, i onda će i snaga naroda i geopolitika biti marginalni faktori kad nam RTS dobije potpunu slobodu, da ćemo svi da gledamo to i da uživamo i ne moramo ništa ni da pišemo, ni da radimo. Još jednom hvala, Geopolitika Nova, hvala. Suda. Danas je na Kilsima, da. I Nova, mnogo dobar list, prema tome... Mi smo imali problem, uspud da kažem, da se izvinim čitaocima, pošto mi se štampamo u Subotici, pa nije mogo da nastignem kamion, pa je policija u jednom trenutku zaostala kamion zbog visokih nanosa, pa... ali konačna Geopolitika Srbije do čitalaca, a ja se zaista, Marko, vam iskreno zahvaljujem na ovom divnom druženju, zahvaljujem se svim slušalcima Snage naroda i svim onima koji se javili, i zaista mi je bilo prijatno biti sa vama večeras. Samo napred i nastavite tako, idemo dalje, hvala Slobodane, i crvena su dugmet pritisnuta, mračne sile sudbinu nam kroje, ali ja se nadam da ćemo tu dugmet da nekako zaustavimo, da pritisnemo ponovo i da stanemo. Dobro.